fácil. Alô? Oh! Azarix. Un solitit voi calai sano. Video santi porco, video santi porco. Da. Aia vida porco. Ah! Desbrteu! Ovako, možda se prebacimo sad na igru, ili tako? Hop. Evo me na igri. Uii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 
lajko, bravo. Znači, ljudovi moji, kao što vidite, nova igra, nova sreća, magareća. Jesmo spremni? Ništa, idem se unmutam, igramo sa Džukijem. Tu, znači igramo ja i Aco danas. U velike pozdrav! Jesi u igri? Yes! Kako mi te nema ovdje? Da vidim da li sam možda na Steamu out of order. A stavio sam sada, ali... Opet mi te nema, možeš ti mene da invitaš? Probat ću, ajde. Kako ono beše na prvi, tako? Aha, evo, jesam ti invitao? Yes. Ajde, upade. Hvala, hvala ljudi na manama, što je taj torč neki džiđa biđe? Šta si ti, Sherry... A ono što ti ličiš, brate? Šta si ti, Sherry Pink Fries? Pa Cherry Pink Fries, ti si perfect sneaking punk. Ili ima neke novi outfitove? Imaš squad duos, ma ima brate se i svašta, ajde da vidimo te nove mape. Klikći redi, idemo u squad duos, znači ljudi, vidi ovoga je. Ajde, ajde, ajmo prvo pa ćemo poslije se na njemu. Ajde, ovaj, odmah mora skinove da gledaj neke džiđa biđa, ne može on normalno igra. Mali plavi, baci, hvala svima na eliksirima ljudi, baci hvala na manama. Dobrodošli svi na stream ljudi, znači igramo Fall Guys posle 100 godina. Dodali su i squad mod i duose i sve živo. Znači imaju čak i custome, možete da igrate, znači sve živo su dodali. Kako je bilo u Egiptu? Pa Brazeru, imaš onaj moj vlog, pa pogledaj ako nisi. Danas sam teo da snimim auto, da snimim car review, ali nisam stigao. Išao sam da ga operem, juče sam išao po njega, bio na dubinskom čišćenju. I pohidali su mi Aco. Znaš ono na golfu što ima onako kao harmonika, ona fiokica mala za telefon. To su mi bili ljudi pokidali, morat ću sada to da promenim. Kako ti to pokidali? Pa zato što je već bilo onako malo, razumeš, zeznuto. I kako su oni čistili ili nešto, to se opustilo ili nam pojma i ja ovako povukujem. A ne, to je materijal popustio već, ne? Znaš koliko je bio prljav? Znači očistili su mi volan i toliko je bilo masne njemu da ja nisam osjetio koliko je on zapravo izgreban burazeru. Tako da ću verovatno da promijenim i kožu na volanu, ali o tom potom. Snimit ću vam sutra taj car tour. Kožu ili ceo volan? Da nisi teo staviš volan sa dugmiće? A teo sam, ali ono, skupo je dosta. Pa nije kožu te isto. Teo qualify to score points. Joo, što je ovo čoveče? Jelaco. Ne znam, ovaj me drži. Nešto je ovo s leve strane, nešto. Ne znam. Gledaj što polete. Joj, nisam igrao ovo 100 godina, sine. Sad ću da izgubim, sad ću opet da mi digne živce. Ali igramo squad, tako da ja ako prođem, ti ćeš proći, ja mislim, ili tako nešto. Okej. Okay. Desno, bio desno, skok. Evo, kaže da smo prvi, WTF. Kako smo prvi? Ti si prvi, dobro. Aha, gdje je sad? Sredina. Idemo niš, ma pro... ovo sam poletao, WTF. A ima ovaj ventilator kao, ne se seri. Dobrodošli, dobrodošli. Dobrodošli svi na stream ljudi, hvala na manama. Prošli, 16 poena bato! Ja, oma mi pokazuje da igram. A vidiš, imaš ove squad positions, neki klinac, brti. A da, poeni, jesi vidio? O, sviđa mi se i tebi isto, a? Sada mi 10 poena, 10. Zanimaju me te nove mape, brate, kako to izgleda.
Veliki pozdrav tebe, Ivane, Zlatko, Istrijane, veliki pozdrav, Desi, Pera, Davide, i tebe isto. Ljudi, streamo također na Trovu, tako da ako hoćete možete da roknete follow na Trovu, imate gore pinovani komentar. Dobrodošli svi na stream. Lol, Vladimir, lolčina. Lol, lol, lolčina, ja sam prava momčina. Tek ulazi u game. Ko je ovo, Vipfel? Ja ne znam ovo. Nemam pojma, brate, šta je ovo. Da, bio puko stream na Trovu na sekund. Vratio se. Šis Black Borić. Brate, šta je ovo, čoveče? Hey, Sparrow. Aco? Ne znam, brate, gledaj ovo. Au. Au, šta je ovo? Gurno me žaba dole. WTF? WTF je ovo, bre? A! Aha, pa vodi si mnogo, aha, ne može brzo, dobro. Šta je ovo, čoveče, boži? WTF? A! What? What? Koliko si ovo prošao? What? Ne, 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 ne! Što je ovo, brate? O, kako je ovo, papa, bre? Jel ti vidiš ovaco, molim te? Džuki, bratko, tu sam! Ne, ne, ne! Prošao sam, prošao sam. To je to. Prošao sam. Ne! Pao sam dole. Ajmo, aco, prolazi, bre! Ajde, ajde, tu ti je kraj, tu ti je kraj. Brzo, brzo, brzo. Tu sad, tu sad. Ulazi! Dobre, dobro. 5 pojena bar, ajde. Uff. Zeznuto, zeznuto je bilo. O, napeta. Dobro, dobra mapa, brate. A ne, sviđa mi se ova novo, ovo mi sad. Sviđa mi se. Da, ali znaš šta je ovdje zeznuto, pero... moramo da se osanjamo jedni na drugo. Ako ti zezeš, ja ne prolazim, razumeš, iako sam prošao. Kontaš? Kaže mali, upozorenje, ako igra, igrate Fall Cries, možete izgubiti živce. Ne još. Opalite ljudi like na stream, dobrodošli. Testiram ove nove mape i novu sezonu za sada. Čekaj, čekaj. Uuuu, naso nam grif. Navigate obstacles and race to the finish line. Aha, ovo isto neka trka. Survival nešto. Ajme bože. Avoid the chaining rhinos and stay inside. Aha, znači oni će da nas jure, a mi moramo da ostanemo u ovome da ne ispadnemo. Ajme. Tako nešto. Kako se ja skon to? Oh my god. Gledaj što to je! Ne zve! Nisam tu, ahaha! Ne! Eto, izbacio me. Ne seri da ti izbacio. I ti si mi neki perfect sneaking punk. Čuti ti pinky pie. Pink fries. Cherry pink ja fries. A vidi, automatski me prebaci sad na tebe. A, nice. Možda skočiš na ovo više, puk, on te odbaci gore. Ma, izgubit ćemo. Jo, shit. Izgubit ćemo zato što si ti ispo. Jebao sam te, aco. Nećemo izgubiti što sam ja ispo, ne brinj. Jeste, piše da smo 13. Ako ovi drugi ne izginu, znači gubimo. Ne. Ne, 66 poena. Mora neko drugi. Ti i još jedan tim su 13. 12, ali i dalje ispadam. Jaaa! Kako je njih ispalo, brate? Al džab, ispašit ćemo. Ha daj! A zašto smo ispali? Pa zato što si ti odmah ispao, razumeš? Izgubili smo mnogo poena. Aha. Jel računaju se i moji i tvoji poeni? A, šteta. Evo viš, uup, odo smo. Ajde, klinac. Ništa, exit u main menu. A dobra mapa, sviđa mi se. Da, sviđa mi se. Pa ne znam, brate, ajde. Njubara. Šta ne znaš? A njubara. A, ovo standard, niš novo. Nije sin, čerkice, ne znam. Šta je ovo? Kostjum neki, treasure. I ja sam ga obukao. I ja sam ga obukao. Ja ga nisam obukao. Brate, prešao sam 16 levela, šta je ovo? Evo ga! La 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 la! Alo! What the fuck, brate, prešao sam 7 levela, ono. Da! Hajde, dobro. Okej, ajde da probamo main show. A vidiš, ima i ovaj Welcome to the Jungle. Ajde, dobro, vidjet ću. Jesi spreman, Aco? Jesam.
Dobrodošli svi na stream, ljudi! Opalite like, kako vam se čini, ljudi, ova nova sezona? Iskreno, Gigara, ti nek suze BMW, joj, ljudi, ja to znam odavno. Sezona mi iskreno ekstra, ova nova tema, džungle i tako te džiđabidže, pogotovo što smo ja jacu upoznati s džunglama, jel'o? Da, te džungle, da. Sa Green Hillom i to. Hvala ljudi na manama. Ajde, izrukajte te mane, čekaj, sad ću ja da roknem raketicu jednu. Ovo mi se sviđa. Ako brzo nađe. Pa brate, ima bre, ljudi igraju i dalje, šta ti je. A i uradili su cross platform sa PlayStationom, razumeš? Ja, ali uvek ovako 59 od 60 bude. Uvek, ne znam zašto. Evo, sa 60, WTF. Ja, šta je ovo? Je li ovo ono što smo igrali malo? To je ona prva. Aha. Brate, zeznuta je mapa, haos. Ja ne znam kako se ja prošao iz prve, ali dobro. Ja nisam normalno. Miki, hvala. Profesionalno, eto kako se prešao. Ma, žurio tata. Tri top tumble se zove. Stumble guys. Šta je waiting for players, bre? Kako se biše skače na... Ono, unapred. Space i desni klik, ja mislim. Okej. Okay. Ad sa noob, a standard ljudi. Kad će ranch? Uskoro sutra izlazi novi klip, vidjet ćete šta je. A sutra ću također da snimim i car review ako stignem. Da se ovo da čuje, to... gdje si Martina, pozdrav. Tako da bi to izašlo preko sutra. A ne, pao sam dole. Shit, brat. Šta je ovo sad? Au, burazeru, WTF je ovo je. Kakve su ovo žabe? Neke žabe krastače je. Ne, pao sam. Oj, sunce ti poljubim. Burazeru, šta ne, je ne. Ovo? Ne, ne! Uštekao sam se na ono. Udari me ovaj smrad mrtvi. Lopta te zveknula, a? Ne, nisam tu, aaa! Kako sam ovo prošao, brate mili. Ooo, doktor. Ali sam brzo prošao, brate, šta je meni? Kad će roket? Vidjet ćemo. E, uskoro se spreja nešto brutalno u roketu, ljudi. Ajmo svi opalite like, bre. Koliko dugo Fall Guys nisam streamao, a zamisli da nas je četvor ovdje, acu. Te si mala Nina, pozdrav tebi. Jesi prošao ti, Jaco? Jes. Veliki pozdrav za Ninu, Martinu. A ja kaže, moj brat je opo... Znači, ljudi, streamamo također na trovu, ako nije problem... A, nemoj, molim. ...tamo dosta bi mi značilo. E, vidi, promenio mi se skin. Jel znaš da ovaj skin može sam da se menja u gejmu? Ne, koji skin? Postoji šansa da se pretvori u impostera. Pošto ja malo gas kao. I onda dobijem ove zube i bude mi helmet polomljen. Bude drugačiji skin, nije onako koji je Innocent. Znaš u Among Usu da imaš one impostere i one druge smradove. Šta je ovo bre? Witch Werek. Kako zove mapa kod tebe? Ja ne znam ovo. Jinxed. Ja ne znam ovo. Igrali smo ovo, znaš, ovo je ono Corona time. Kad moraš da ih inficiraš i to. Mhm. A, sećaš se. Vidiš mi skin sada, acu. Okej, šta moram da radim, ne razumijem. Pa ništa, bežiš od ovih što imaju krug oko sebe što hoće da ti inficiraju. Samo beži. Evo, vidiš što ovaj ima neke ove particles oko njega i te džiđabidže. Samo ovaj... A ovaj smrdljivi, aha. E, taj smrdljivi, da. Smrdljivi. Ja, na ovom krugu ovdje gore, brate. A, ne! Ovi smrdljivi, kaj. Ne, inficirao me. To moram njihove da inficiram. Da, sad njihove inficiraj. Ali koga, brate, svi su inficirani. E, ima jedan. Ja sam živi dalje. To sam ja, co bre, majmune. Ova piletina si ti. Da, kako piletina, bre? A ovo je pile gore, bre. Pile. Pa nije to pile, to je jaje. Ja i dalje živ. Ali neću još dugo. Jao, gubimo. Ne! Inficira me. Ej, idi u klinac, sad ćemo da izgubimo.
Evo kola, evo koke, evo koke, evo koke. Jedan na jedan, gdje je zadnji? Ne! Jao, brate, koliko mrzim ovaj game. Mrzim. Ali, brate, ne vidiš ga, ne vidiš ga, gdje je retard? Pa kad je jedini. Jedan na jedan je bilo. Nije znao naš da se sakrije. Hvala na follow, Mate, hvala brate na eliksirima. Igor, hvala na follow. Rek, nisi malina, ja sam rekao mala Nina. Sada će nova sezona u Rocket League. Da. Malina. Malina! Idemo maline. E, sad samo izađi, pošto su mi spali ja i ti. Hvala, Andrej. A mrzim, mrzim taj Jinx, znači to treba da izbace, majke mi. Najgluplja mapa, definitivno. Jo, ovo je dobra mapa, je. Ali je zeznu, to je jako. Znaš šta ti je ovo? Čekaj, evo dolazim, čekaj, level mi se digli na gore. A ti si izašao već. Evo, tu si. Čekaj, moram da izađem i on. Aj, je koko bango, aj, aj, je. Koko gambo. Te si, Andrej, torč, hvala brate na torčovima. Idemo torčovi. Tropical 3 sam neki dobio, šta je ovo bre ljudi moji? Kakje su ovo džiđa biđe? Pajte, sad može svako da ima krune, nije mi to to. Sjećaš pre kako je bilo, brate? Krune su imali samo profesionalci. Mala Nina, slatka ko malina. Baci, just... hvala brate. Hvala ljudi na manama. Šta kaže, kad će neka nova igrica na kanalu? S obzirom da je suša trenutno u gaming svetu, bukvalno nema igrica, ne znam. No, krajem novembra. Da. Battlefield. Krajem novembra, krajem godine uglavnom. A live, live je Jacu isto također na trovu. Imate ga u mojim follow. E sad, ajde brže malo tražstvo. Evo ga, kreće. Krećemo. Ali ove su igre stvarno glupe take. Ono kad ili pobedite ili izgubite, ono, pola jinxed. Pola. Taj jinx je sranje. E, ovo je Acina umiljena. Kažu upropastili FS. Upropastili. Da su upropastili? FS22, nisu brate. Nisu. Bolje nego 19, mada nije ništa spec, ajde da kažem. Gde si, Viki? A sada su upropastili, ne možeš reći. Pozdrav Savo, Viki, pozdrav, dobrodošli. Idemo dalje. Gledaj ovaj kako izgleda, ko onaj iz toj istoriji, brat. To, Aco! Udri glavom tom nenormalnom. To! Ne, Aso se isprevrto, beb ti sepet. E, sad se tu zezno. Tu te kaj je zid rešio. I jao, šta ga nas je sunce ti poljubio. Što je ovo čoveč? Svi uspeli daš ovo. I samo se baciš, brate, onako. Samo se baciš, ideš sa masom. To. Dobre. Ne! Zaglavili su me sunce. I mene isto u ćošku. Ne se. Ti si ispred mene, dobro je. Jesi prošao? Nisam. Nisam. Nisi. Na liniji. Gledaj, na liniji. Ne mogu da verujem. Malina, hvala na polu. Gde si, Marijana? Mala Nina. Ma Malina, gotovo, prekrstio si je. I šta je sad? Rok ti ljudi like na stream. Igre Who's Your Daddy sa čolom, a to je stara igrica, imam ja tu igricu. A Who's Your Daddy? Teška. Who's Your Daddy? To je sprodačina teška. Savo Sušić, mile, hvala na followu. Hvala Savo, hvala ti. Aha, i tebe, dobro. Hvala Savo na followu i hvala ti na manama. Brat žurio. Ti ranch sa Acu. Acu mi dođe na ranch, izginule bi mi sve živuljke, tako da ne hvala. Ja, ovo će Acu mesa. Gde si vule? Dobrodošli brate. Jao, ovo nećemo proći nikad. Hvala na follow, znači, brate. Znači ovu mapu nijednom nisam prošao. Jao, to je shit, to sam gledao kad je izašla, znači katastrofa. Ne možeš brate ovo da prođiš, ma ne. Ali znaš da uvijek imaš sreće kad sam ja tu? A? Šta imam sreće bre? Pa kad sam ti ja tu imaš sreće. Aha, imam. Ao, pa nisam ja tu, ja mogu samo tebe da gledam, bravo. Hvala, baci!
idemo, Đukino, idemo, Đukino, idemo, Đukino. O, za malo. O, brate, ali ih je roknulo, e. Koji klinac, ajde? Crazy shit, ne? Čekaj, sad. To. Evo ga. To, majstore. Pazi. To, mačko. Ne, seri da sam prošao, brate. Yes. Možeš na ovo gore po pravilu. Ne se. Ne zezeze. Pazi. Brzo. Ne. Ne. Đuro majmune, jedan onaj. Al te takno. Takni me. O, ali odlijetio, brate, buraze. O, srce mi je stalo. Šta sad, gde sad? Skoči. Ne. Levo, levo, to. What the fuck? Juki, Juki, Ju... Skoči bre. Oh no. Šta je ovo? Šta je ovo? To ono, cik cak, cik cak. Ne, ne, ne! Uf, uf. Čekaj. Bravo, majki. Suce ti kolo isono, suce ti kolo isono, suce ti kolo isono. A gle, retarda. Debeli jedan, pazi gde ideš. Ajde, ajde. To. Ah, mamu. Šta je ovo sad? Jump! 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 Ja ne mogu... Ajde, šesti si, brate, ajde. Ne, drži me, majmun! Ne, moraš pustiti da te šutne na gore. Prošao sam. Idemo! Ja to daje sreću, Đuki, urneši! Prvi put sam prošao ovu mapu, ja ne znam kako... Desi Fićo, super gameplay, pozdrav brate. Ovo, WTF, brate. Days Gone, sam malo pazovicu bacio, brate, a imam puno posla. Co vam kažem? Ovo je mrtav. Sutra rođendan, deči, a naveče će biti Days Gone sutra, može. Ljubi brat, ali kasnije ćemo igrati singla PUBG ili nešto tako. Smokić. Ludilo mozga. Brate, bravo. Ti ću na follow. Pa kako se kaže, Aco donosi sreću. Ja. Opalite ljudi, like na stream, dobrodošli, šli. Drugi gosti, sti. Čao, finale. Ne ze. Ide neka krunica nešto. Brate, ovo, u krug se vrti. Jao, ne volim ovu mapu. Sad će mi se zavrti u vugli, ono, 100%. To? Kjerkica, brev. Tu dete ima dugu kosu. Kakve su ovo linije, brate, mili, šta je ovo? Uf. Osjetio si da dolazi, a? Šta? Šta sam, bre, osjetio, majmune? Da dolazi. Šta da dolazi? Moraš na drugu stranu. Uf. Aco, profesionalizam, sine. Ovo dobijam 100%, znači, gle. Ne misli da oklizneš na drugu stranu. Au, pa tačno bi se saranio, bret. Gde ste familio, bre? Uf. Treba se ovog duvati, me. Znam, vidio sam. Ovog the period. Ja mislim da će bude velika rupa. Da, znao sam. Drugi pravac, brapo. Ću zdravu. Ću zdrav! Uuu, kako se ovaj izvuko je. Šta je osamo jedan izginu? Kako se ovaj vratio s one strane? Čiterčina. Ko je ovo čiter, evo je nemoguće. Znači on je sa druge strane, od napolje ušao unutra, he? Ne? Mrz... Uuu, ode ovaj. Znate, ovo ide već sad brzo, oh my god. Aha. Oh my god. Aha. To. Bravo, Čuki. Oh my god. Uf. I don't like this. Opalite ljudi like. Ne sviđa mi se ovo. Brate, ovo ti finale. Do vode si išao dole, bok. Put je sve manji, gled. Da, znam. Potonulo ovo.
Ka idemo niš, niš, niš lija, niš lija. Na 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 na. Ludorija. Velika. Jao bože. Šta sve... Sve ovdje može. Jao ne. No. Oh. Ode. Kako sam je preživio? Oh, shit, ne! Shit, shit! Uspio si. To je to. Ne, seri. Ne, sedmi, sedmi. Ostao još dvojica. Ma jedi u klinac, brat. Šta je ovo, čovječ? Evo, si prvi put igrao ovo, ovo finale. Nije, nije, pobedio sam par put. Ali zeznu, to je haos. Nisam vidio super gameplay, ali čuo sam, brate, da ima multiplayer update. Mislim da ćemo to opet instalirati, igramo. Pero, hvala, brate, na eliksirima. Blizu, blizu. Ajde, rednija, jaco. Nisam, čekaj da izađem. Aha, izašao sam. Pasimo na subscribe, ljudi. Jo, ja zaboravio da uključim taj dashboard, bože. Znači, palite like nas i sutra izlazi novi klipić. I to ću morati posle live-a da ga editam, pošto nisam stigao, tako da... Pa kaže... Kaj, idemo dalje. Čekaj, čekaj, čekaj. Tako. Blizu, blizu, ali štaš? Ne može svaki put da se uzme taj vin. Čestitke ti neki stan, čestitke! Kaj je ošao čovjek u Nemačku odmah uzao Benjamina? Da, da. Šta edituješ? Pa klik, flex, flex na max, no? Pa i da Đura dođe u Austriju, ja bi uzao Mečku. Ja da dođem u Austriju, uzao bi Audija. Moj tin Audija. O, ja. Ono je tvoji što smo bili gledali, sve su prodani. Uf, ne seri. A dobro, bit će šta. Toga uvijek ima. Samo da ne nestanu ko grafičke sine. Ovo zdavo. Ovo, gdje si, Jeldina? Ja, ovo smo doktorirali, ja i ti, brate. Ovdje, misliš ti? Puno prič. Pa mislim, ja sam doktorirao odavno, a valjda si i ti. Dvrli gig. Dobra, dobra mapica. Zašto ne igraš sa nama? Pa ne znam, ne, ovo ne znam, brate. Dovoljno igramo custom-e. Jednom sam igrao, ja mislim. Treba da nas bude bar 20, ono da bude zanimljivo. I to bi svi išli na mene da me bace 100%. Trči, Žuki! Bam, bam, bam. Sad ću pustiti da mu udari ovo, gledaj ovo. Bam. To je to, profi. Profi pričica, brate. Gledaj ovo. Ćao, zdravo. Au, što me lupilo ovo. Jo! Wow, ma da, i dalje sam doktor u ovoj igrici, brate mili. Nema tu, skill se ne gubi. Dotore, što bi se reklo. Koji sam drugi? Sad će ovo da udari. Bam. E, ovdje ako prođem, profesionalizam. Odakle su ovi čekići sad ovdje? Ma, profesionalizam, e. Ne! Jebe mi. To je to. To je to. To je to. Ćao! A daj! Prvi sam prošao po razeru. Bam! Šta tu Eldina samo sebi napišeš šta ima kralju? Ne, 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 ne! Hvala na eliksirima. Aha. Koje su mi boje obrve, pa kao i kosa, tamno smeđa. Na Discord ne čujem... Jo, mamicu ti... Nemoj me, nemoj mi to raditi! Samo ti se poveže, imaš settings. Kako sam prošao iz prve, brate? A gdje si ne. Ti? Kako si ti? Aha, u tri lepe. Ovo mi je na tebe prebacao, vidi ga. Šta si ti, brate? Kaj ti klinac? Baš ono izgledaš kao perfect sneaking punk. Ah, sneaky punk ti. Ajde, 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 skači! Ne još teći, bre! Brzo, brzo! Ej. Jao, acu. Jao, acu. Taka, gdje će niko? Kakva godina, dobro je. Kaže meni Pera, ovo znam, sad će da padneš. Da. Ti radi živci? Da.
Pa kad ide ja prvi prođem, on izgine u prvoj partiji, pa mora da me spectate do kraja, baš mu je lepo. Dobro, barem sad mogu. Super gameplay da. Skida Warzone, može. Mislim da će uskoro Epic Games izaći besplatno Fall Guys. To se priča već 100 godina, Boraz, da će da izbace, tako da ono... Štiga, kako ide? Pa ide vrlo profesionalno, znači testi igramo novim, ima? Novim nekim mapama, ludilo mozga. Da. U, opet ova. Tri top tumble, kaž. Ovo smo igrali. Ja, ovo je oni s onim žabe krastače. Baš ono liče na tebe, Aco. Mhm. Jel da? Mhm. Kaj neki džungli. Šta ti je, brate, si dobro? Au. Au, kako sam ovo prošao? I sad idemo, ajde. Bam. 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 Ne! Koji si ti laker, ej? Nisam ja laker, prsliz! Aha. Desno. Evo ga, ovaj retard. Da se guraš. Opet ovaj retard došao s tobom. Au. What the f... Ne, ne, ne! Gde sam sad? Bravo. A, ovdje padam 100%. Ne, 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 ne. Da čekaj. 100%. Sad! Aaaa! Znao sam. Ne, ne, ne! Ne, ne, ne! Guz, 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 guz. Ma, prolazim, easy, easy. Pošao je prvi. Ne gurajte se, bilmezi, oni jedni. E, obišao si ovoga. E, neću da vam kažem. Sherry, Sherry, lady! Jao, ne se serije. Sherry, Sherry, lady. Kaže, Riddle, možda učiš Đuru gramatiku, bar ono osnovno, da se sa mnom piše odvojeno, a ne spojeno. Moram da te nauči malo gramatiku, brate, znaš. Aco, da mi uči gramatiku. Ja. What the f... Pa to ko da kažeš Milošu da me nauči matematikom je. No offense. Nisam Pero, gledam i ne interesu me FIFA uopšte više. Nija. Jebala vas FIFA. Rok te ljudi like na stream, dobrodošli. Kad prevrne... Streamo i na trovu, imate gore pinovani komentar, znači to vam je 2 sekunde da roknem tamo follow. Ovo je dobra mapa. Kad smo prevrnuli FAPA, to je bilo najsmješnije. Ba, bravo. I meni je bilo to, smješnije. To ako ti je bilo najsmješnije... Pa prevrnuli smo ga 16 puta, buraz. U, Đuki, šta je ovo? Kako šta je ovo? Aha. Nix good, nix good. U. Aha, veliko je. Idemo neke borovice. Pero, brate! Pero Nikić, hvala Pero! Ljubi, brat. Brate, ovo je bullshit, moram ti iskreno reći. Hvala, brate, na follow. Šta je, bre, bullshit? Ma, ovo paradajzi je ovo. Pa nije to paradajz, to su jagode. Kako ti to može biti paradajz? Aj, molim te. Pa meni paradajz, ne znam šta je tebi. Pa jagode i borovnice. Paradajz. E, moj ti. Da kak je to torč, ljudi, šta je to? A, to kao zove olimpijske igre, kao, jel? Da, da. Da, da, da. Što drže one torčeve stalno, da, da, da. Au, kako ga lupilo, ode ovaj batica. Još šestoro njih mora da padne, ajde, ginite, molim vas. Juziju je pao već, samo da znaš. Spiky, spicy pink lemon. Zašto u igrici sve pink, brate? What the f... Pa sa kompjutera, ja valjda. Ti si ja Sherry pink fries. Da. Kad sam fucking i rozi pomfrite. A vidiš, ovi koji igraju na PlayStationu imaju imena. A mi smrtnici na Steamu koji nemamo PlayStation nemamo imena, nego neka random tamo. A vidiš da su se svi sakrili ovde, e. Ja ne verujem. O, da. To se, toga se isto sjećamo, da, da. Još dvojica samo trebaju da izginu. Ajde! Pa nema, svi profesionalci, brate. Ne, koji si ti? Kako si ti bezobrazan čovjek? Baš sam ono džubre.
To. Iza tebe pali. Pa to je, ja prdno razumeš i nije do života više. Ma FIFA, brate, nije više FIFA, brate. To samo misle da pare pravi. It. Ne znam, gdje sam čitao, ja mislim da sam čitao ovdje u novina pre dve nedlje da su pisali, ne znam gdje su ti serveri i jedna firma koja radi taj algoritam za pekove od FIFA, mm-hmm. da su namjerno nameštali da izbacuje loše da bi ljudi sve više i više kupovali. I sad, ovo, ACO intensifies. I sad Europska unija planira da nađe nešto tamo da može da ih kazni. E, ako. Može čak da natera EA da vrati pare ili sve ove pointe. Pingvine. Šta? Moram vrati pingvina. Dođi, mali. Dođi, tati. Gde su? Desno. Gde je jebeni pingvin? Aha. Beži. Ne, uzmi ti ga. A burazeru, WTF, znači... Mora da ga uzmeš i da pobjegneš sa njime. Pa da, aj ti pobjegni. Ej, mali! Ode, Bilmes. Idi gore! Pustite me više! Mo, ne mogu, brat. Beži! Niko te nije vidio! To. Very nice. Idi gore! Ču. Aha! Na. Nisam tu. Žurio sam. Dve sekunde. To je. Oj, sunce ti, šta je ovo? Aha, znači kad ga držiš u rukama, to ti broji sekunde i 25 sekunde mora da ga držeš. Ok, kapiro. A znam. Nisam ja ukapiro. To zapravo čudi, ali me čudi verzija za PS7 cijena 80 eura. 80 eura. FIFA. Pa oni nisu normalni, brad. Luka, hvala follow. Rokite ljudi like na stream. Čekaj, ali to sada ide finale, a? Ćemo da vidimo. Ja ću da ti peva. Finale! Oooo, oh, ti to voliš, tanak led, brate ne moj! Idemo tanki ledovi. Stay atop the cracking ice to avoid the falling on the ground. Yes, znači u sredinu staneš i sve razbiješ do zadnjeg leda. Kada je počeo stream pre pola sata? Evre ljudi, rokite 38 minuta. Žurili smo. Joj, ne volim ovu mapu, e. Idemo, čuki. Bio bi red da padne jedna krunica. Op. Ne gurajte se, bre. What the hell? Kako se guraju, a? Džubra, dona. Znači samo da idemo ovako u krug i izbalar. Boli tiku? Ja zdravo! Au, pa mogu da me gurnu, brate, pa da padnem dole i idu u klinec. Ja ću idem opušteno, oslobođeno, onako lagano, bez prešera, samo opušteno. Samo u vodu i to je to. Pa nije baš ovo voda, ali dobra, ajde. Če da poginemo u vodu, u neke slajmove će da izginemo. Jao, kako su dvojica već umrli, brat? Pitam se ja, gdje si deki? To, ko da si ti igrao, ac? A ne. PS su sjebali na grafici. Aha, zbog crossplaya, ali brate, zašto što ima crossplay, ako ti napraviš PS ili FIFA za PlayStation 5, mora da ispadne grafa na kompjuter, super. Okej. Okay. Samo lagano, Đuro. All good.
šta uradi? Pa ne znam, nije skočio! Aha, znam, to je onaj bug, se sjećaš. Se sjećaš tog buga, to si imao već jedan put, dva, tri puta, kad nisi mogao da skočiš. Gde si, Vedok Lele? Hasare! Žurio si! Ne. Hvala Fićo! PMP sepe. Al sam Q, vidi me. Palite ljudi like. Brate, kad si bio sam kod lekaru, zbog se teško da uzvorim. Ne se seri, dol koronica, a? E, dobio sam krunu. Na drugi način, ali dobio sam. Če, kako tako bre, sunce ti. Ajmo odmah dalje. Ček, ček, daj mi sekundu. Joj, kako umrem, pa i to nevjerovatno je. Skočit će drugi put, uz tebe smo, brat. A skoče, skoče. Paco! Hm? Perfect Snacking Punk, ajde, ready aj. Ajde. Idemo Perfect Snacking Punkovi. Vidi me, ja sam zvezda. Oh. Šta si bre? Ja sam zaboravio na ovu igricu. Ma igrica je ludilo, majke mi. I dalje je prezanimljiva, onako... onaj osjećaj... A da je Kenjaš. Šta bre Kenjam? Ma ne ti bre, nego Pera kaže napravili su PS, možda igraš crossplay sa mobitelom. Zato je grafika u vraga. Pezi Branko Deki, PS, novi. Ha? Pro Evolution Soccer. Uj. PES, pa ja sam čuo da će bude free. Pa da, crossplay sa mobitelom, zato mu grafika u čiku. Ma PES propo, bret. O ne, šta je ovo? Skyline Stumble, a ovo je lagano. Navigate the futuristic obstacles and race to the finish line. Da, da. Da, pa za tebe ništa nije teško, Džeki, ne. Pa, znaš me, znam te. Ma, ko štaš? A? A, srećan put, Deki, onda na more, ajde, uživaj. Idi, nija pasim ovdje, vidi, jasne. I am like a star. Mislim što bil me su. Ne! Padem. I ja pao. Sad kad me... Znao sam! Izvukao sam se, ne se seri, brate. Kakav sam ja kralj. Ajmo, ajmo sad. Ne! Runi, tako. Au, brate, da me udari ova zvezda, pa ubio bi nekog. Široko, brapane. Ne, udarila me mjesec, me udario u glavu. Nemoj da tada skočite na tom, please. Aj, čao. Idemo niš! Ne! Jo, kako me grubo! To. Ne. Skoči! Skoči, bre! Dobre. Prolazim. Oj, ova mapa je zeznuta, je. Ne, trebao sam na drugu stranu! Crni majmune! Šta uradi? Skoči! Šta ti je? Ej, a ja ste! Lomit ću sa sve ovde! Veliki pozdrav! Nije više pesi, bit će free, možeš da igraš na fonu kompu i sonici izajedno sranje. Lol. Pa zašto nemaju igrača, razumeš? Konji, hvala brate na follow. Ali bilo bi dobro da u FIFA urade crossplay. Au, ali onda bi bilo cheatera. Ne, pa neće da skoči! Ti još to nis prošao? E. Pa kako si sad pao? Čim to je... Odmah! Neće! Neće da mi ide levo desno! Koji bil meze? Moraš brže! Pa odmah skoči! Pa neće! Čim se pojavi ovo, odmah skačeš na to. Juj, oco! A jedi govno, ne znam, brate, boli me kurac.
Znači, čim ti se pojavi ta druga, odmah skačeš na to. Ne znam šta čekaš. Oj bož. Tako mi ide na živce, stiskam 100 puta, neće. Pa kasniš. Aha, ne zove se više PS, nego eFootball, bravo. Da, eFootball, ma bože šta čuje. Kaže, daj čerki da ti pređe. Reši jacu. Rokite ljudi like na stream. Night parkour, ajde da vidimo ovo. Šta? Night parkour, tako se zove kod vas, ili? Ne, night fever. Aha. A šta tebi je na dojča? Meni piše Rita parkour. To... Vitezovi parkour. Bože, sad čuje. Vitezovi su na nemačkom Rita. Ja. Why? Zašto Rita, brat? Riter. A, ovo je moja omiljena mapa. Ma, jel je? A. I ja. Šta je ovo bre? Aha, šta je ovo? Au. Ja prvi. Da. Ajde, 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 skoči. Možeš ti to. Možeš ti to, skoči. Ne, drugi. Au, sunce ti poljubim. Brutalno igraš. Ma ja sam ljudi stari do oca bre. Daisy Batters, dete će traumu da ti dobija. Ma neće, Rex 15, pozdrav. Od Đure je brže, pozdrav brate. Sada će Eurotruck, gdje si Veljko? Svi prodaju golfove, kupuju neke nove aute. Za Eurotruck ćemo se dogovorimo, ja i Đuki. Sad imam multiplayer, official. Si vidio brate, koliko dobro odrađeno je. Znači bez problema. Znaš koji fazon? Sa poslovima, ja uzmem jedan posao i ja nađem isto. Odmah možeš da, da uzmeš moj posao. Gle, ovo je. Imamo istu rutu, bukvalno. Može. Gde si Đuki, pozdrav Leone. Matija Jevtić, joj, hvala na followu. Koliko vinova imam? Oko 130. Tako, 130. Ovo ostale krune sam dobio kroz Battle Passove i ta sranja. Ali ono, kad se baš roko, dobro, to je bilo prošle godine, tad sam, brati... Roko na sto trofeja, to si pičio. U razeru, ludilo bilo. Još imaš walkie-talkie u igri. Ne sve. Scramble, jao, ne! Kaži, tera jaja. Jao! Jao, te ste našli Đuru da ja, Jujri jaja. Hvala Josipe, hvala brate. Znači, mrzim ovu mapu. Još sam žuti, pa... Jel možeš gore? Jao, majko. Nema gore mape od ove, majke mi. Nema. A baš te bre od mene bre. Mrš, moj me drži, retard. Vi ovog. Bro, majmuna. Idemo kod plavih. Plave ćemo da urnišamo sada. Ušta ga ih je, sunce ti. Izbacivaj. Ma de! Beži! Ja tačno što izbacim, oni vrate. Evno faluan. To, daj. Pa pusti bre! Ne. To je to, sabotiramo plave! Kako ti stoji ovaj message, Juki? Jo, pa kako mi stoji, će ti izgubimo bre! E, uzeli ti jaje! Nam... Zlato, evo ga zlato! Beži! To! Gde je? Evo ga! U sunce ti! Naši, ili naše? A mi dva zlatna imaju! Dobre, samo da plavi i ne uzmu. Ajde majmune izbacim! Kakav debil je! Eto ti ga! Nosi tebi jaje.
Nice, čemu? Uzeli ti žuto, o-o. Ne. Gubite za 9 sekundi. Ne, vraći žuto. Ne, o-o. Mrzim ovu igru. Mrzim jaja mrtva. Bože. Exit. Jesi izaš? Kako mrzim taj egg scramble, bože! Mrš! Jesam, zašto? Uvijek se svađaju, e. E, redije. Nije, uvatlo me unutra, sisto sam da napustim, nije mene pustilo. Aha, tu sam. Daj, 600 gilda dolazi Lion Ente da dobiješ skin na Ratchet & Clank. Izbole me. Joj, vidio. Uju, kola na subscribe-u. Ratchet & Clank, nikad u životu nisam igrao tu igricu. Kao, Leone, hvala na manama. Ekskluzija, u životu nisam imao PlayStation-e. E sad, ljudi, Tycoon ko vi je. Jure, samo Tycoon. Opa, hvala Leki. Ovo što je Redija ti? Čekaj, bre. Sve šta ti se desu, moj brato, ja ugasio taj server odavno. Ti razrokali sve na Minecraft, a? Ma, da. Ma, da čuli, jel? Sada nisi rekao da imaš 130 plus kruna? Pa imam. Imam 150 skoro. Jesi, ludi, Josipe! Sunčili ti tvoje mali! Sada je Mackenzie na stream. Znači, idemo lagano. Mora, jedna kruna mora da padne. Imali smo koliko već, jedno, tri finale, ja mislim. Da. Samo što Đuki... Nego izgubim na ovim glupim igrama, gdje morate timski da igrate, a ono... Katastrofa, te timske igre. Piše da imaš 39. Kako bre, 39? Piše da 39. 39, valjda, koje mogu da potrošim. A ja sam već kupio skinove. Opet ovo! Oj, brate. Pa se radi, kako mi je, ne pitaj prijatelju, loše mi je, ima puno posla. Ali nema, znaš čega. Ali sam ga pustio, ni za moj nije. Opet ovo. Opet ovo koji je. Ali bi se šikit salami, ne da nana, ali ću se šikit adina, ne budem sama. Aj sad svi skačite, to, svi. Kako sam prošao? Maestro! Ne! Aj, šta evo me uvodi? Suci ti žareno, smrdljivo ono. Ju, što ovo ide brzo, ju. Ajde, moš ti to. Opa. Nemojte da se gurate, sunce ti poljubim. Ne! Sunce ti tvoje, kalajsano! To, Đuro. Ajde. Išto sam ja. Sad ovo. Ja sam sapao kod nosoroga. To. To! Vidi, za tebe sam. Ne se seri. Ne! Ne. Uff, prošao sam. Jesi ti prošao? Nisam, oborili me, gle. Uštikam se! Uštikao se u ono između! Bože, dragi! Daj ne serije. Znači, jesi vidio da je upao? Jesi vidio da je retard upao i neće da izađe? Đura ga fura. Ma, Đura ga... Jedini ga fura ovdje, da. Furam golf pa peticu. A bože! Imate li gore pinovani komentar? Da li je moguće? Pa ti imaš manje sreće od mene. Kojeg programa streamaš? OBS, brate. Samo OBS studio i to je to. Ovo sve ostalo ništa. Ma da. Aco, pozdari se sa živcima. Pero, nije dugo trajala. Pa, mislim, ovo ono... Naslov mi nije za džabe Đuki Aco vezi spadajući momci. A ne. To je jedno rekao da gubim živce.
Treba se nazoveš live, gubimo živci. We are losing nerves. Ja ovaj nisam pokazao krune. Posjetite me, bre, zaboravim čovječ. A ja? Jo. Ne pokazuj noge, ljudi te vide. Bole me, svi mišići me bole. Znači, urniso sam se, sino. Kako ćemo, loko ćemo. Prio samo kaži. Op. Logično, logično znači. Zašto bi Đuki pogodio prvo? Jaje. Vidi ovo. Ja, levo i desno je. A ja posljednji, pa to može! Čekaj. Vidi ovo. Svi na levo. Vidi ovo. Jel moguće, brat? Jel moguće ovo je? Ja ne prolazim. Sredina, brate, sredina. Op. Desno, desno, desno. Joj, bože, molim te. Levo. Ma kaki, ima nema teorije. Ima, ima. Još ako duna ono, to je dobro. Duni vetre, sad skoči. Malo preko vetre, duni vetre, malo preko jetre. Umreću od bola. Čuki, kome faja 26-ti? Koji si ti kraljina, ljudi moji? Kako ja sam se izvukao sunce ti poljubi, ve? Ja ne vjerujem. Gde si, pa sad? Au, brat. Ja mislim da ne bi prešao da se nisi bacio na čekić. Kako si na Insta? Imaš u deskripciji, brate. Đura frizura sa dva... Ruknite ljudi, like. Acel, poznaješ, poznajete ludi ja, Dovla. No, kako ne znamo bratog Dovlu, bog te. Šta je s tobom? Dovla je jedan jedini Dovla. Ordirane mape. Pa daj, sine. Jo, brate, ali to igrate tima protiv tima. Koji si, plavi ili žuti? Ma, ne znam, ali mrzim ovu mapu, čovječ. No, najebo si ga sad, samo znaš. Joj, plavi. To ti ono sa baterijama što kradeš. Ma, znam. Bem ti sepet. Ajde, nosi, nosi. Pusti me, majmune. Koji honk, majke mi je. Peneš. Ki retardi. Uništave žutoma. Trči za ovime, trčimo za ovime. On misli da pravi, znaš kao. Pa nemoj da me pratiš, majmune. Vidi ovaj profesionalizam. Idi sredinom, idi sredinom. Vata je dva reda, oma. Ale, oho, što me nerviraju, bože. Kad ideš sredinom, vata oma dva reda. Na crnu liniju se samo drži. Crne linije. Znam. Oh yeah, baby. Oh yeah. Oh yeah. Uuu, jackpot. Došao Đuki. Jao, jao, sine. Molim te da pobedim ovo, mrzim ovo. Ne, mapu, gubite. Please. A ne, napred, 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 napred. Nemoj jaco da me stresiraš, bre. Ne, brate, sve okej, okay, sve okej. Okay. Napred ste. Samo ti fokusiraj se dalje tako. Idi gore, stisni ono dugme. Dobre, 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 all good, all good, all good. Hoće ti uzmem bateriju, pazi. 13 sekundi, držite se. 100 ste unaprijed. Ma, dobijem. Ne dobijate, gubite. Paco, ne loži me. Ne ložim te, ne lažem te, 130, imali 150. Nisu, bre, plavi, bre, majmune. Pa govorim ti cijelo vreme. Kad će GTA 5? Kad bude ekipa tela, brate, igrat ćemo opet onako malo trke i ovo ono za jebancije. Yes. Došao Đukica Pukica, da? Gde si smrček? Kaže, ludi Dovla kralja od čoveka. Zakon, brate. Ne se, ko je luđi, on ili ludi Acolj? Ima ovdje ludi Josip u četu, brate. Pa ima i... ima neki ludi Đuro. Ima! Ja znam jedno. Ne bi me čudilo koliko ih ima tih Đuri i svi stavili moju sliku, ne znam zašto, ali dobra, ajde. Bog te, znači tebe ima 100 puta ludog. Ajme. Jao, jaco ova mapa, bože. Ajmo svi like, pripremam sepet. Easy. Take it easy. Easy. U, 9 vas ima samo. Ajde, Đuki. A ne, 9 može se kvalificiraj, 18 vas je. Ne znaš još kako to ide? Ma, ne znam. Nekada si bio number one. Ija, ija. Ne daj se, ne daj se.
Bože, molim te. Pa da, naravno mora njega lubenica da zvekne. To! Ajde, još jedno, još jedno, ajde. Beži pre majmune. Vi čak ću da prođe me. Ne, desno ti idu još četvorice. To, obišao si ga. Trči, Miki, trči. Mrč majmune. Uplašio se, uplašio se lik. Đuki, nemoj se nervirat, kaže. Ne nervira se. A vrate, šta je s ovim likom? Gde ovaj, od početka? To bajo. Ajde, golube. Moj golube, moj. Ginite, ginite, idemo u novo finale, bre. Sad finale, a? Le, a? Finale! Trebalo bi da je finale. Danas ona olimpijada počela u Japanu, a? Ajde, Jano, kolo, rolban. O, Bože! Đuki, nekad je sa srećem odao ja po jednke sladolede, nešto, ovo, ono, mislim, to traje sad sigurno. Znači, će ti neki kornet, brate? Mrš. Ili čokoladni. Ne volim te. Ti samo na samo keks. Voć. Đuki voli samo keks. Keks, keks, keks. Ja volim ono što se rimuje s time, ali keks ne volim. Šeks. Odteknemo. Ne! Alterešio lik! Da ovog dobro, meni je umrao. Poslao ga lik u šiz bleken murići, kako kaže Đuki. Nosi se. Da, sajonara, Đuro. Evo da vam pokažem krune, da ne bude, lažeš. Lažeš, laže, laže ljudi. Ode 146 od 160, eto. Laže. Nije istina. Kako me ubio? Ej, ej, kep, djek! Predio sam, ili? A, ne. Aha, ne, ne. Perfect sneaking punk, jedan onaj. Ja, ja, ajde ti, Sherry Pink, lady. Lady, lady. Sam lady. Fries. Ja sam pomfrit, je. Mezlaš ko jaje. O, bože dragi. Discord, Discord, evo vam Discord. Stalno mi tražite taj Discord, a bukvalno imate u svakoj deskripciji ono. Da, naravno. U svakoj deskripciji. Evo vam, na... A sam možda čekati na moru, odmara, nogice. Pa da, brčke nogice, pa da. Pa ima se, može se. Ljubi po sirotini, hvala lepo, smo čekali. Evo vam i na trovu isto. Tako. I da Austrija ima more, ja bi bio sam na moru. Ho, i da Srbija ima more, ja bi. Ali zato se mora da idem u Egipte. Opet ove je Ritter. Pa da ne bi mi škodilo opet idem, majke mi. Ja bi volio sad malo, znaš kako, onako... neku jahtu, nešta, brate, pa ono malo brbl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 
je na Vedox. Vedox Lele je isto na moru. Bravo. Ko je na moru neka digne ruku, ajde. Svi neka pišu hashtag 1 u chat i ko mene i ko Đure, idemo ko je sve na moru. Sad, dobro, kod mene niko nije na moru, no, svi smo sirotinja. Jel' tako, ljudi? Samo u, jevo. Što su u Hrvatskoj pa imaju more u državi. E, a ja stao i čekam, rekao. A, igra mi ja, dobro je. A on misli, spectator. Rešio sam. Pa da, ja mislim stvarno spectator, budala. Naviko se. E. Evo, ova tvoja omiljena mapa, ajde. Pusti me. Izbacio me lik. Mamicu ti tvoju ja reću. Brate, ja opet prvi prošao. Kuji je meni klinac, je? Bravo. O, vraćaš se u formu, brate. Ili nisi nikada napustio formu, a? Ljubeni. Pa ja mislim da sam ja ono žurio. Prošao. Da, treći, četvrti. Ne, ne, ne! Ne! Jebe mi. Ajde, Aco, tvoja omiljena mapa.
Pa možeš da sačekaš da prođe na drugu stranu, pa onda ne. Pusti me. Aha. Pustit ću te. Ajde vas. Sad, sačekaj. Sad. I sad idi. Vidiš. Ne, ne. Kako sti, aco. Pa razmišljaj, sunce mu poljubi. Dobro, dobro, čekaj. A gol to sad. Oh, kad te, kad te neće. Pa nije te neće, nego ne znaš. Moraš da pustiš da prođe i sad kad prođe, onda idi. O bože. Ja ne verujem, Macu. Možda čak i stigneš. I to posljednji. Tu, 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 brzo, brzo, ne na srednju, ne! Ne na srednju. Sam se zajebao. Jesi. Brzo, brzo sad. Skači, znači skači ko da ti je posljednji. Zadnji. Ej, pomoćango, ja. Čuki, dalje smo! Pa evo, prvi put, ne. Pa kaže... Uskoro, ljudi, treba da mi stigne Discord partner Dux. A ludi se vrati. Idu na more i vraćaju se, samo ja nemam para za to. Kreće Farmik simulator. Šta Farmik? Je to, brat? Ne znam, farmerke simulator. Farmerke? Barbie no, farmerke. Krojiš, brat. Krojimo neke farmerke, nešto. Hajde, dobro. Ne, mi treba bude ovo poznat. Da. Da, ovo da, da. Ako ne prođeš acu, kada dolaziš tri čvrge od mene dobijaš odmah. Da. Bez obzira da li ti mene vodiš na sablju, ja tebe vodim na babaroga steak. Može. A kad ćemo u Beču na one burgere? I to te čeka. Ja sam vakcinisan. Otvorena ti vrata, Đuki. I ja. Gle, retard ukočio loptu. U da bog da te je ubila lopta. Što je ovo? Da, naravno. Da su sad izdodavali ove džiđabiđe neke? Ne znam, idu mi na živce. O, misliš ove balls? Yes. Ne. Pa da ti olakšaju život, brate. Misliš da mi smuče? Ne se serije! Znači, brz, preskočio sam sve živo, e. Ko? Ho, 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 idemo! Ne! A da, da, da. O, brate, 27. I 28. Ne seri! Al te kenjo, aco, e. Pa mislim, perfect sneaking punk. Uvijek posljednji. Ja never. Yeah. Upalite ljudi like na stream. Da. Već je sat vremena prošlo, sunce ti. Pa prođe brzo kad smo smečni. O, vidi Tina sa slikicama, brapo. Vidi ga, vidi ga. Hamburg, 1-4-3-5. Ovdje ćeš da se iznerviraš to odmah da ti kažem. Ne, pa zadnji put sam ti pomogao pa sam poginuo u zadnju, ne. Znam samo da ćeš da se iznerviraš onako momački. Ajde, timski rad, čuti. Bože, bože, šta ta žena može? Ne se seri. A viš kak' i retard je? Kako se držim gore? Što? Cheater. Jel' ti vidio? Koji cheater je? Au, brate, au! Kako se drži, kako se uvati tamo gore? Shift. Kako mrzim ovu mapu, bože. Kako je mrzim, ja.
Ne, sunce ti kalajsa, što si pao, Đorđe? Gurnuli su me. Ajde, Đorđe, ne kenja više. Tu sam. Pa je ovo, bre. Ne. Prošao sam. Jo, mrzimo. Gle, ovo. Bože. Pozdrav, Aleksa. Jo, brat. Moraš, ne možeš s te strane, Acu. Džaba to vučeš, bre, vi koliko je. Pa, urat. Katastrofično. Pa ne možete to da se popnete, brat. Ali to neki cheater ili šta? A što kako odletio? Podigo to. Podigo burazer u ovo gore, what the fuck. Pa jesi vidio? Aj, probaj. Nema šanse. E, tu možeš. A daj, bre! Sad. Ne! Pa suci ti klajsano više! Ne možeš od retara da se popneš gore! Pa pričaj mi, brat. Jedno deska na moru već, bravo, brat. Čestite. E, izgleda da više nisi perfect sneaky punk. A, šta sam samo Sherry Lady. Sherry Lady. Sad ću dođem. Finale! Nisu. Predzadnja mapa, ili? Pa da, valjda. Da, timsko, izvoli, Đuro. Jaaa. Zašto me ova igra ne voli? Bože. Opalite ljudi like enzi na stream, dobrodošli svi. Sutra ilzi novi klipenzi. Au, ono gore moraš da uzmeš, majmune. Uvu, dobre. Da nije uzao tuko bi ga. Aha. Gdje je, bre? A, da. Evo, ako dok Đuki igra, ja ću sladole da jedem. Hoće li jedan ode da padne? Caramel lev with salty caramel toast and kakao. Nosi se. A da! Tjo! Najgori smo. Mislim najgori je. Ja ne mogu da verujem, e. Znači, ja ne mogu da verujem. Ajde, stvoriti se, joho! Sad ću da vam opišem čikaco. Znači, karamela, very creamy. Aco! Teraj se! Ti ga uzo! Brate, ovo je knap. Evo! To, majca. Neš. Joo. Mo to je protiv kako ovi plavi igraju, čoveče. E, neš. Al sam ga zeznuo, si vidio? Čao, majstore. Eno ti ga zlatan levo bio. Ajde, please. Ajde. Bravo. Brš. To je to! Idemo! Pa, Đuro, i tebi. Šta pa? Ne znam. Ode valjda... Ha? Kaži. Šta ode bre, pa prošao sam. Ne, čet nešto, brate. Aleks, nemoj da spamaš, brate. Au? Au? Šta je ovo? Ovo nešto novo, ljudi! Neke svinje, neke žabe. Svinje, vrate, gdje ti ovdje vidiš svinje? Šta je ovo, bog te mazo? Labirint, bravo, Đuro. Gle, musketira pored tebe. E.
ti ima više izlaza, ulaza, aha, šta već. A. Wow, majstore. Daj Bože, daj Bože, daj Bože! Kako? A daj! No. Kako bre? Pa ti si prvi skočio! Da, razumem brat. A možda je to onaj cheater mrtvi. Da li je moguće brat? Sad će Đuro fajlat na velik. Nije imao sreće, brate. Pa kako bre, ne bi bio ni blizu mene i samo odjednom došao lik. Kako je ovo moguće bre? Ne znam. Ma cheater, to je onaj cheater 100% što je podizao ona sranja. Aj, da, da, on crko. Sve kako je digao onaj cube veliki. Ma ja. Sveta što nisam bio gore. Ali dobra mapa, brate. Baš zanimljivo. Popalite ljudi like na stream. Ali u finale nešto novo, brate, ne? Ajde duo custome s acom. Te vas ima ljudi. Ajde posle ovoga možemo te custome, ali mislim da vas nema dovoljno. Ubacili su te custome. Šta je custom ima? Ono na početku. Sine, ali bi to bilo ludo. Dobro, i sad bi mogli napravimo ludilo. Pa, ono, slabo ljudi ima, svi na moru, a i Fall Guys nije više toliko popularan koliko je bio. Promeni skin. Pa neću menjam skin, dobar mi je ovaj brat. On ti je jaje i ovako je onako. Da. Da, ajde. Ali je dobar sladoled. Jel jest? Slana karamela onako sa čokoladima, ali čokolada isto onako 100% naš ono. Ma ja to ne volim, beš. Nemaš ti pojma. Mnogo mi to slatko. Ma ja samo voće ne volim. Šumsko voće, Ljačina. Pistači. Može. Hazelnut. Hazelnut. Nikakve karamele, neke tamo čokolade, beži bre. Jorgovanka. Za malo. Da će me zvizna ovaj? Neće. Zvizna me, ali živ sam. Živ sam, umro nisam. Djuki? Ne! Retarde! Šta je? Te Đuro! A daj, nosi se čovječ, ako ne prođem zbog tebe, znači popizdeću majke mi. Ajdju kurac! Pa ispred mene si bio i gurao si me nazad! Kako sam te gurao nazad kad si išao napred, what the fuck? Odbio sam se od tebe onda. Ja tebe nisam ni vidio je. Gde si Aleksandar, pozdrav. A brate, kako, ovo je nemoguće, znači, da me moj u to, na kraju. E sad nalazim u Egiptu, u nekom si mjestu Nikola, prepostavljam Hurgada. Popalite like ljudi. Kaže Aco ja ga gurno, kako sam ti ja gurno, ja ne znam, ali dobra. Jao, i bolje što si umro, ovdje bi umro svakako. Gdje se štuvam? Malo si onda sima, malo si ja smo v nago. Jesi dobar šturm? Turum? Turm. Turum GVA? Ja. Turum, pozdravio te tamburaš, kaže. Veliki pozdrav. Zvoni mi. E sad, nek mi je Bog u pomoći. Ne gurajte se. Polako, polako, Đuro. Polako. Vidi ga što on to koncentrisano igra, vidi ga. A? Brzo, brzo, brzo. Ode lik. A-a.
Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. To ovako brzo ide! Ne! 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 Please, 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 please. Ne, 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 ne. Uf. Ne, ne, ne. Skoči, bre, majmune! A me zajebava šturm. Gde si, Alekse? Biće već, kasnije PUBG, brate. Ne! Ne, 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 ne. Da li me sereš, brate? Na kraju pusenj ovo sranje da. Mrtvo. Nisam, neću da kažem, ništa ne znam. Izlazi, jacu, izlazi. Zašto? Pem ti sepe ti igricu. Dobio sam krunu. Da li je moguće, brate? Malo ugi, brate, na 100 eliksira. Pa jebete. Sve prođem i na kraju padnem. Pa da li je ovo moguće, bre? To je moja sreća, sine. To je moja sreća. Nismo sreće ti danas, a? Neće nas nikako. No neće. Borna, hvala, brate, na eliksirima. Pa naš Borna, a? Ne. A ni on jedini Borna je. Kako znam, ja znam samo njega. Zašto ti znaš što ne znaš? Radi kastame. A ne znam, da ne radim bez veze. Ajde, nakupite se vas 30 komada i... Hvala, hvala, brate moj! Sada ljudi mora da padne jedan win. Znači, pazite što vam govorim. A Borna, Borna 1-2. Bratina, hvala, brate, na followu. Hvala brate na eliksirima, nije trebalo, zajebavamo se bar. Znači, ljubite brate. Me nije od zonima. Ovaj... Ja sam teo da kažem, teo sam nešto da ti kažem. Pa ljudi. Custom turnire ljudi možemo da radimo, na primjer, kad je glupan gluposti, septembar, oktobar, kad se svi vrate sa odmora i kad ima... Jaoj, ja i god da se... Ovu mapu i ne znam da igram. Ali lagano, jaco. Sve to lepo za tebe, brate, za mene nije. Ne razumem šta je tebi ovdje teško, majke. Moraš da predvidiš kad će da ti izleti, razumeš? Opadala me zvezda. Kakav retard, bože. Ne, ali uvijek na kraju, ubite, brat, uvijek na kraju! Ej! Na kraju. Ali kako? Neće da mi skoči... O, majko! To, bože. To. Gle. Mene jebe mapa. Mene ova mapa, ono... Me gotivi me, znate. Gotivi me mapa. Gle. Aco, neće. Slušaj. A ne mogu, Doruš neću. Da predvidiš, brate. A brate. Ne... Evo viš, kasno kreneš. Pustio sam ga, čekaj. Gledaj sad. Znači, sada skoči tu. Evo, idemo. Sada skači levo, brzo. Skočio sam, ali stiskam, stiskam, ne. Moraš. Ma šta neće, kako meni hoće. Idi sad, skoči desno. Kasno, kasno skačeš, brate. Aha, okej, okej, okej. Kada ti kažem. Skoči desno. Skoči levo. Kasno skačeš, aco. Skoči desno, sad. Skoči levo, sad.
Skači. O, bok. Aha, tamo nemo. Ne možeš tu. Ah. Moraš ranije, brate, da skočiš. Ti mnogo čekaš. Hvala na eliksirima, hvala na manama. Pa ne bi se, brate, ja bolji. Složio. Ne. Kažem, Fall Guys se mnogo promenio, prije bio puno bolji, kaže ovaj lik. Ne bi se složio meni s tobom, sad je mnogo bolji. Meni se sad bolji. Bolji. Samo što nije više hype oko igrice i to je to. Ali i dalje ima igrača i sve, i mnogo su zanimljivije mape i sve. Mnogo je bolji, nema cheatera više, eventualno ponekad, ali prije ko malo je sjeća šaco. Da, ono leti lik. Cheatera milion, brate. Koja su igrica? Piše ti u naslovu. Upalite ljudi like Enzi na stream. Daj gdje da mi... Aha, evo je ova tvoja mapa. Što si prošao posljednji bio. A da, ti nisi prošao sad. Neće to, 22. sam prošao. Nisi bre prošao, ne seri. Sad nisam prošao, da. Pa to. I da li su Duki prvi da prođe, nevjerovatno dame, gospod, evo ga, ajde Duki, imamo dalje, opa, opa, opa. Op. Ispržilo mu se jaje na glavi, nemoguće, kakve, idemo Džuki! Što je spravo Bokajići? Idemo u klinac. Da, mislim, prolazim Leganjeze, ali prvi neću biti. Prvi je pao dole. Viš sad kad prođe to, onda idemo ovako, bam. Evo, ovo prošlo. Bam. Dobro da si ostao dole. Levo. Brate. Četvrti. Davide, hvala follow-u. Dobrodošli ljudi svi. Palite like na YouTube-u. Ovo i čeka, gledaj ga. Special Diamond Dino se li zove. Sweet Chilling Elf. Lol. Kaka imena je. Neki nemat, jezih Bekjen. A vidiš, to su ovi što imaju PlayStation. Ma tamo imaju imena. Etiket. Ma vidi, ovaj se zove Bilmanaz. Ko Bilmez? Bilmez. Bilmanaz, brad. Pa pitaj, Jugi. Bolite, people si, likenzi. Snowrunner je više onako za zimu igru, ljudi. Sad na leto, nema šanse da sednem ja toliko dugo za volan. Ma, brate, da crknem, sine. Uradim 2 sata farminga, umrem. To, ljudi, kad se preselim, kad budem... Šta je ovo, bre? A? Šta je ovac? Kaže... Astenhama. Mujo, hvala, follow. Mogla da stiskaš dugmiće. Izrokendiši ti ljudi mane na trovu. Au! Jao, pa to ko će najviše, jel? Aha. A, ima dvojica po ovim. Aha, to kao duel. Mhm. Au, brat. Ko je dugme, ajde. A da ne znam, aaa. Gore, gore idi. Gdje? Eno ga desno. Mamu mu. Nije fair, lik zna ovaj map. Je lik me odro. A zna mapu, brate. Ma daj, brat. Thank you.
Ne seri. Kako on stigo? Ne, je, stigo je. Kako on stigo? Kako on uz ono? Aaaa. Šta? Nemoguće, ovo je nemoguće. Ovo je bio delay 100%. Kako on uzo sada onu pretposlednju? Ono je nemoguće. Ne znam, brate. Gde si, Veljko? Uzem ti igricu da ti izem. Ej, red je. Kako je moguće, brate? Ovo je nemoguće. Šta jesi, ono nisam. Sam ja dobio. Nisam stigao na vreme. Glupi delay, mrtvi. Ali ne, čekaj, ti si stisnuo prezadnji. Da, ali on je dobio poen. Ajde, Aco, red jej. Evo, čekaj, izlazim napolje. Ja, ubite se, razbite se tamo, tucite se, molim vas. Ostarila igra, ma nije ostarila igra, brate. Ma nije haker, nego delay, mrtvi. Cheater. Hvala ljudi na manama. Ne mogu da verujem, brat. Baš njesaro. Ništa regira na slik, brate. Pa dobra je mapa, ali ono malo je baš intensivije. Dobra im je muzika. Muzika im je uvijek bila dobra u ovoj igri. A nije on haker, nego je ono bio delay neki. A? A opet ova mapa, brate. Šta je s ovom mapom? Hoće me. Ej! Idemo Niš! Hvala Ugi, brate! Šta se ove ventilatori ovde? Ovo se menja non stop. Ma, menjaju. Nije ono random, a? A jeste random. Random je. Ali. Pa da. Nekad ti uošte ni ne budu ove sekire ovde. Hvala Ugi, brate moj! Hvala puno na eliksirima. Al me, brate, pokosila sekira, ono, momački. A, vidiš, to se pomera. Gurno me dole. Kako sam ja debil. Idemo, Aco, idemo! Znači, zapamti ovde, suprotna strana. Ne, gurno me u rupu. Prođeš izi. Ne ves. Okej, okej. Jeste, Tariče, da, da. Sutra ću da vam snimim malo ovaj video o vozilu. Ajde, Aco, nemoj ovdje da izgineš, brate mili. Sačekaj, sačekaj. Sad. Dobar, dobar. Juhu! Gde gurni Đuru? Može. Šta da gurne mene kad on uglavnom izgine? Ah, ti još uvidim. A? Mari, to me ja. Da vidimo. Znači ti si se kvalificirao sad, a? Jes, bro. Hoću, Veljko. Ričak te pozdravlja. Aha, Veljko. Veljko.
Joj, nervira me što se ovako dugo čeka za ove gameove. E, ovo Aco moraš da prođeš, znači. Znači... Nemoj da slučajno nisi prošao ovo. A daj. Čekaj. Je li to klasičan onaj Rollfeld? Da? Je, klasika. Oj bože, što mrzim ovaj stres. Jel da? Ma ovo je laganica mapa, bret. Laganica. Kako ovaj već uspio da padne? Nije ni počeo game, evo i ovaj isto. A ja isto pričam, a onako kad me gurno sunce ti poljubim, dođe mi... Uhuhu, ne! Neš, uf, džubre jedno. Patka ona. Joj, mamut, ovaj plavi, ovaj crveni. Alo, patko? Razligu? O, gdje ću ki? Ne, ova patka mi ne da mira, bre, beži, bre, patko, mrš! Ostavi me na miru, bre. A to se mi ukruo možda ja, ajde ga gurnemo, Aco. Ajde ga gurnemo. O. Pazi. A, smrad jedan, izvuko se. Žuto. Razligu, patko, razligu, bre. Ne! Ne, pao sam. Izlazi, znači izlazi Aco brzo. Jao bože. Znači nešto je bilo, oklizao sam se i nešto sam. Ne zanima me. Te sirfo. Odma redijaj. Hvala Milinkoviću. A daj, si vidio brate. Znači pao si na poju, u glavu ti se obilo. Da. Pa kad ima ovaj rog, ovaj jednorog, bože ti sačuvaj kako izgledaš. Kupuć kuriš neki, bret, šta je to? Kako se kaže na engleskom? Šta? Za jednoroga. Unicorn. Unicorn. I am pretty happy unicorn. Happy, da. Moj te... Lepi. To si ti rekao. Einhorn. He? Einhorn. Ima jajce na oko. E, imam jajce, brat. O, ima i oko. Ali može... Oči nemam. Ne bi ovako gino da imam oči. O, ne, to je ono sa zidom na kraju. Idemo zidom. Ja, ovo je ono tvoje omiljeno. Jel da? Da. Ma ovo je najlakša mapa, ubedljivo. Ako mrzim ovako kad me gurnu sunce ti poljubim. Ja prvi. To je to. Džidžar! Ma ovu mapu sam doktorirao. Jao, prešao! Kako si ti ovo prešao sada? Sa stomakom! Buraz, ti si se meni zalogao u ročinu mački. Pao sam na kantu gore, na, i prebacilo me preko. Ja prošao prvi. Doca, ljudi, doca. Pa to se zove profesionalizam. Ubiše me ovi mrtvi komarci, znači... Svrbi me... E, ja ne znam šta je komarac, znaš što? Ne postoje tamo, a? Ma ne. One rokne, one bombe, kako se kažu, one bombe, onako, u jezera. Ali ima ih i dalje, bre, jo. Juče je baš bio avion i puštao te otrove, bože ti sačuvaj. Ljudi, opalite like na streamezi. Tundra Run. Šta je ovo sad, brat?
Niki Tundra Rnovi. Ovo je nešto novo? A nije bre, ovo je bilo bre, u sezoni 3 ja mislim. Moraš ići u Austriju. Veliki pozdrav za Austriju. Hello Marian. I slom živaca mi dolazi, da. Mm. Da vidimo Aco posle live-a za ono. Aha, aha. Ja nikad nisam igrao u mapu. Pa lagane. O, brate, prolaziš sigurno. Tamo pazi da te ne grune ova grudva. Pregrizo jezik ti je tvoj. Vidio prvi. Lolara. Pa kad ih ode nazad sve držim ja. Kako me ovaj prestigo sada, ajde, kako? Što me ovo grunulo, baki? Ovo je neki zeznuti lik, a? Eee! To, prvi sam. Prvi sam opet! Doktor, brate, doktor ove igre. E, pazi sad taj ventilator. I ne smeš da skočiš na te platforme. Aha. Šta sam ti rekao sad, ajde. Sad, idi, sad. Da se krijem iza ventilatora. Sad. Ne! Sad, dok nema ventilatora. Najeba si ga. Rip. Uff. Sada ako te usre da prođeš posljednji. Al šta čekaš bre? Pa ne vredi, već je onaj prešao tamo. Ja. Ajde, Cherry Pink. Gdje si Tomo? Ajde, hvala. Ti si naš Cherry Pink, kako se zoveš? Ekstra su nove mape. Ajde, ako vas ima za custome možemo dopičemo, ali sumnjam. Ko tu sve u chatu ljudi ima Fall Guys? Doći od igra custom. Da. E, barem 20 oro da nas bude ono. Da. Joj, bijem ti komarce. Kujica. Wow. Aha. Ovo je dobra map. Jeste. I što ja ću da legnem nazad da uživam glavno džuru. Priče mi o njoj, priče sve što znaš, reci da je boli, sad raste na knoš. Bakar King, hvala vam follow. Ne znam ni kako to ide sa kasnim, jel to ima neki kod ili nešto šta? Šta? Usro sam se, sine. O, gurajte se, de! Ajde, brže! Ne! Sad sam ga na Ivanus. Ma, sad ne prolazim 100%. Vidi. O, majmune, jedan! Koji ti je klinac, e? E, brzo. Vidi, ladno ću da prođem. Ne, seri me. Brzo. Uuuu! Brate mili, ja ne znam kako sam ovo prošao. Bravo. Ode si Ibro, izvini, ispričavam se Ibro, velik pozdrav za brata Ibro, gde si Ibro, brate moj? Ajde, ulazite onda igru, posle ovog gamea ćemo da startamo custom, eto da provam. A kontam da neće ući vas, petara. Hvala, ajde, da vas ispoštujem. Here comes the money.
Ovo je aco kidanje živaca. Ova mapa. Teško kidanje živaca. Ova mapa? Aha. To je ono 6 puta kamo napred skočiš. Da. Zlatan ti da 2 ili tako ili 3? 5. Ne zve. Eto da. Ti ga Zlatan levo. Nije levo nego desno. To moj retard. Ne, uspeo onaj. Op, evo ga prvi. Evo ga i drugi. Ne. Eto, ovaj je gotov. Uspeo si! Ali te posralo! Je, samo da kažem nešto. Pa si rekao sad? Šta se mjuto? Znači ljudi, ulazite u Fall Guys, Pulsovo game, idemo custome. Sa vama, jel? Da imamo, kakvi ste profesionalizmi. Au, WTF. Gle, svi idu na ovoj zlatni. Gle, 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 gle. Gle, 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 gle. Kaki retardi. Neće niko od njih uzeti. A pazi, taj zlatni se i okreće. Gle to pored mene, moje čerkice, ljudi. Jedna čerkica, druga čerkica, treća pazi, čerkica. Pazi, svi kempuju, svi kempuju. Kaki debili, bro. I niko ne može da uzme. Sad će ovaj da uzme. Moj golube mekinjačo. Evo ga uzu ovaj. Ovaj lik, ono, rešio se, sam sebe rešio. Ima 3 komada, dobro i dalje ima šanse da prođe. Koliko košta Fall Guys? Pa nemam pojma iskreno. Mislim da nije više od 15 evra. Vidi, vidi, nije. Vidi. Kaže, pozdravi ih u mene, oći i bro. Ali opet je prošao ovaj. Pozdravio. E, sad bi trebalo da ide finale. Ljudi, opalite like, znači sledeći game idemo custome, tako da upadajte u Fall Guys. Eto da probamo te custome. Joj. Bem ti ove komarce mrtve. Šta nije Fall Guys bio free? Nije. Te je bio free bre. Free je bio na PlayStationu. Epiku. Ma kakav Epic. Ja ne znam odakle je to ljudima. Jao, vidi finale, Đuro. Ne pričaj mi ništa. Ne pričaj mi prijatelju moj da je ona. Nemoj, molim ti još ti da mi pevaš. Pa to... ja znam da ti voliš moj glas, gilice moja. Onda ne znaš ništa, jel? Ja čujem samo ovako. Nisi jedini. Ej, ukro ti je skin. Znam si da sam ga bacio. A vidi ovu rupu što su napravili smradovi. Nemoš ni da je vidiš, ej. Tako, tako. Sad ću ja da pravim rupu. Či se zaglavim, bro, idi u klinac, se beži. Au! Triki, triki, vrate. Nisam neki fan ove mape, iskreno. Jako stresna, vrat. Opalite ljudi like na stream. Idemo, kažu, nove pobjede. Mislim da nijednom nisam uzeo krunu, možda i jednom na ovoj mapi. Ajde, ajde, ginite više. To, svi mi dođite sada tu, sunce vam poljubim. Ginem, ginem, da te skinem, haljino što šušte. Haljino što šušte. Ako, ako, neka ginem, poginuću muški.
Joj. Ajde Bože, molim te. Ja Bože. Ja tek sad došla sebi. Au. I to ti je to, eto ti. Pa daj više! Ćoo, izlazi. Em ti sepet, brate, pa ne mogu da verujem. 16. put uđem u finale i izgubim, pa dokle, brate? Čekaj, idemo custom-e. Ne. Kako to sad? Custom shows, host. Gdje se create private lobby, share lobby code for the next screen to invite players, ok. Znači, kod vam je M1P2P da uđete u custom. Kako da uđem? Aco, ideš join i ukucaš kod. Imaš ono dole desno kao custom show. Ne. Kontaš? Verovatno ne kontaš, ali dobro, šta ti radim. Zašto me... Može PlayStation 4 sa tom, da, morate samo da ukucate ovaj kod. M1P2P. Idemo na show, ok, individual shows, ili tako? Ne! Nego? Aco, dole desno, custom, imaš ono. Ajde, pogledaj moj live, vrati ga samo. Znači imaš ono, select, show selector, tako se zove. Da, show da biram koji hoću. Klikni to i onda imaš gore custom kao. Custom show. Aj share mi screen, aj molim te. Čuješ? Evo, čekaj. Ne znam da li će da share sad uopšte. Ne shareš ništa. Joj, Acu. Da, sad, čekaj. Ajde ljudi, znači M1P2P. Evo ti, i sad? Znači, individual shows. Da, pa rekao sam ti. Berajt. Aj, jebote nemački. M1P2P. P... 2. 2P. To je to. Ugasi stream. Ček da upali mašinu. Ajde, sačekat ćemo još... 2 minuta, ajde. Znači, M1P2P. M1DVP. Paco, brate, me zezaš. M1P2P. P2P. Koji je tebi danas? Umoran sam jako. Umoran sam od života. Sherry Pink Fries. Nemoj, molim te. Igra sa nama, Ivano Stajčar, Invictus Aydin. Mora 12 da nas bude minimum, ljudi. Neven KC. Tony Robot. Mora 12 da nas bude minimum, izgleda. Fall David. Alex Pro. Matija 0. I Perfect Sneaking Punk. That's me. A pazi, svi su na PlayStationu, je. Pa da. Znači ljudi, mora 12 da nas bude. Tako da ako nas nema 12, onda ono, džaba, smo krećeli. Hajde bre, upadajte. Da odigramo barem jednu. Ko tu na live-u još ima Fall Guys? Ajmo ljudi, ulazite. M1P2P ulaz, ajmo. A te kaže da nema. Ja mislim, znao sam, ali rekao, ajde, čisto da probam. Imam ja na PlayStation 4. Možete i preko PlayStation 4 da uđete, nebitno je. Evo, pa svi ste sa PlayStation, jedino smo ja i Jacu sa Steama. Možete da uđete preko PlayStationa. Samo ukucate ovaj kod.
Znači, još jedan put, M1P2P. Joksa, hvala ti brate moj na 150 eliksira. Opa, bahato, bahato. Hvala, hvala Joksa. Ništa ljudi, šteta, nema nas. Neki drugi put. Gospođice Nino, volite mnogo da spavate. Znači, možete i preko PlayStation, ajde sad čekat ćemo još malo, znači još troje fali i možemo da igramo zajedno. A nisam znao da ima cap na 12 playera, mislim da možeš da igraš svakako. O ja bisi. Hvala, hvala Joksa. Kako sinuti mana na Bašiću, pozdrav. Ajde, ko ima Fall Guys, možda uđe. Crossplay je. Bio PlayStation ili PC. Koliko gigabajta ima sezona? Mislim da je oko 2 giga, tako nešto. Znači M1P2P. Vam je kod. Aj bre ljudovi, me serete da nema još troje igrača da igramo. Svi su na moru, brčkaju se. Jel da? Ja nemam skinuto na PlayStation. Ništa ljudi. Ništa, gasi. Kako se ovo gasi? Close lobby, yes. Sad ću da ti invitam. Nažalost nas nema, tako da... Et. Treba da nas bude minimum 12, što i nije puno ljudi, ali štaš. Ja ne smijem igrati Fall Guys. Zašto? Možda pretjerao pa mu rekao tata ćemo razvijek kevu. Uživajte na moru. Možda se nervirao pa polomio nešto pa ga kaznili. A baš bi bilo fora da igramo između... Zamisli da nas je 60-or ovako svi naši. A bi to bilo ludo je. I onda uđe neki cheater. Gledaš li olimpijadu? Ja, moja omiljena mapa, ljudi. Pa ko još gleda olimpijadu, sire, to nisam gledao, ima 10 godina. A šta sam ja zadnju? Zadnju olimpijadu sam gledao ono kada je Usain Bolt napravio rekord, se sjećaš? Kada je to bilo? Ma, nemam pojma. Gledi prve, druge, koje? Ma, nikad ja tu olimpijadu ne gledam. 9. 8. Možda sam pratio i 2 i... Ne znam ja koja godina bila, iskreno. Nemam pojma. Čekaj, olimpijada nije trebala da bude prošle godine. Pa sve su maknuli, ko i evropsko prvenstvo, sve. Da. Zašto me ljudi guraju bre, majmuni jedni oni? Pa ti kažeš sam majmuni. Da. Au, brat. Oli, ovaj poletao si vidio. Cheater. A nije, zabaguje se. To si meni par puta desu. To! Prvi sam. Idemo. Ne! Ja prvi, ladno. Kvalificio se 42. Joj, majko! Da se nisam bacio, da se nisam bacio, ne bi se kvalificirao. Gdje se ne, hvala followu. Ljudi, roknite like na stream. Ja sam noćna ptica kući. Sutra izlazi novi Klipenzi u 9.30, tu je true. Ja sad počeo pratit MTL Premier Ligu Bosne i Hercegovine zbog posušja. Da, pa u Bosni su sad uvećali ligu. A ugi, šta je bilo? Šta još? Ne razumijem. Šta na Discordu sam? Hvala Pero. Ko će batine, brate? Reci mi. Samo mi reci, ko će batine. Joj, znaš ovu mapu?
Ne. Nikad igro. Znači moraš da prolaziš kroz ove krugove, logično. Svi moji prijatelji! I gledaj na kraju da prođeš kroz centar. Dobiješ najviše poena. A ovi krugovi ovde nebitno je da li je zlatan ili običan isti ti klinac. Samo ovde je bitno da prođeš kroz centar. Sad sam džidžara. Ma GG. GG. Sad u centar, Acu, u centar. Imaš još fora, ajdi. Iz početka sve? Pa ne, moraš 15 poena da... Aha. Kontaš. Konto... Gledaj, kad me baci ovako. Ja ne mogu da verujem, kako ti to uspeš, brate, uopšte? Ne. Evi ga, neš proći. Jebik. 10 poena. Gde si, Brankiša? Evo, nerviramo se u ovom Fall Guysu. Evo, kapirao, brate, da moram tamo u centar u onaj zadnji da uđem i to je to. Pa rekao sam ti, odmah na početku sam ti rekao. Aha, znači kao, aha. Nek ti mene nikad ne slušaš. Slušam ja tebe uvek. Ma da. Ti da mene slušaš, ti bi pobeđivao svaku. Izrkajte ljudi mane, jao. Bolje što si umrao. A piš, a Manuele, kako sminuti? Znači ovu mapu mrzim, burazeru. Ajao. Katastrofa. Kaki su ovo ventilatori, bre? Ajde, ajde, milo, milo moje. Ajde, Đuki. Ajde, Jano, ajde. Sad, jes vidio? Jes vidio ovo? Džubrazor dio. Ja ne znam, taj ko da te prati, taj čitere. To je neki naš, brate. Isuse Bože. Masno zajebi. Masno zajebi. Ladies and gentlemen, welcome to the club. Jura is trying to win the game. Ma šta? Ne mogu više. U strah se živio. Pa deće! Može. Ne. Aj, please. A, ne smiješ to raditi. Ninice, ne smiješ to raditi. Ne! A, Đuki. Moja čerka se ubila u smije. Pa privuči ono ovamo. Ma, privučem ti, klinac! Ne! Mrzim ovu mapu, bože! Aplos za Đukija! Ajde, izilazi. Nemoj da te čekam. Kako mrzim tu mapu, znači bože, bože ti sad... Čekam te! Rokite ljudi, like na stream! Ej bre, kad padnemo onako ko Bilmes bre. Da bila koja je pobjeda? Nije bila pobjeda, bilo je jedno 16 finala i svaku sam izgubio. Ono, ono moje. Sam nekad igrao Fortnite, igrao sam u sezoni 8 pre sa Teddy-em pre jedno 4 godine. Brate, al me svrbi, pemti komarce. Znači, izujedali su me. Mene uvijek izujedaju, imam tu slatku krv i izujedaju me svaki put. Imaš da si sladak?
Bim ti sepet. Jao, evo, evo je mapa naša. No, ja vidi tu GTA 5. A, vidio sam onaj Tokyo Drift kao. A ta igra? A ne bre, Đura igra. Ne, igram i ja. Pa nova partija bre, čovječ. Da, da. E. Hvala, Joksa! A ne znam, da li 2017 ili 2018 sam igrao, nemam pojma. Juki, čekaj me! Juki, Juka, ne! Maš mi ne daš mira, to srce tvoje! Nikad neću znati pesmu, majke mi. A. Juro! Kroz centar. Aha. Ne, aco. Ah, retard, eto, šta ti kaže. Zašto stiskam jebeni space kad mogu samo stisnem miš? Pa, ne znam. Nisam gaming ima GTA 6, pa to ima već 3 godine. Ma neće ljudi GTA 6 još izlaziti, šta mi. Nisu ga ni najavili. Neće ni biti GTA 6. Tek će 2 godine da prođe. Ja mislim da neće ni biti GTA 6. A, bit će kad tad. Kaj pa moraju kad tad. Moja neka slobodna procena je da će možda 2025. izaći tako. Da će negdje 2023. da ga najave, a tek 2025. da će izaći. Tako nešto. Vidjet ću. Pošto GTA 6 i dalje im ono grdnu lovu zarađuje, sve dok GTA 5 bude zarađivo grdnu lovu, neće oni praviti novi, to budite sigurni. Kaži, halo? Ovo sad nisu grudve, nego jagode, what the fuck? Što ne daš detetu da igra, možda bi bolje igralo od tebe. Pa, vidi mi ja, Leoni bi igrala. A? Pustit ću jedan put na joystick. Ali ako bude imam PlayStation 5, onda možemo zajedno trenirati. Čekaj! Joj. Ma zajebi ti ovo. Evo, nećeš uspjet. Ma šta neću? Brzo. Ne! A, okej, okay, ne uspijem. Sad. Please. Dobro. Ne seri! Ne seri! Daj ne seri! To isti lakere. Kaži, Đura? Te pusti dete, nemoj da ga malo tretiraš. Šta će pre GTA 6 ili Srbije u Evropsku uniju? Majmun? Majmun! Jaj, što Đula, što... Đula. Što Đula voli ovu igricu sa jaja. Ma, obožavam. Jer što ga dobije najbolji tim, pazi ovo sad. Imate 3 žuta, znaš što? Joj, život. Saranite me odmah. Vid majmuna. Može, našima. To, Đuki. Bravo. Dodo joj. Da se! Idi lijevo se drži. Ne. Vratite. Otišta kod crvenih unutra. Ne. Vrati.
Niš. Pa, Burazeru. Uf, ušlo je. Urniš. O, još jedno žuto. Neš, crveni. A, da. Ma, da. Kaki lakeri, Burazeru. Gde si Jozo? Uzeli smo. Sad plave treba uništiti, to je to. Plavi su uništeni. Joj, iz ovih 20 sekundi se može svašta desiti. Vidio ove žute majmune. Ajde. Ne! Šta crveni teraš kod plavih majmune? Jao, bože. Ne. Uf. Jel plavi stvarno teo da ubaci, crveni da ubaci kod plavi? Jedva se kvalificirao. Ko se kvalificirao, bre? A zašto si ispao? Ništa me ne pitaj. Ništa. Izlazi, idemo dalje. Ajmo, ajde, milo moje. Ovoj komp polupo, majke mi. Pa čeka, zar nisu ispali ovi drugi sad? Ne, ništa, Acu, ništa me ne pite. Ništa! Moguće, brate. Kako mrzim taj X-Scramble, to treba izbaciti iz igrice. Oj bože. Znači posljednja sekunda i njima iz neba uskoči zlatno jaje. Znači to ne možeš da veruješ. Nisam ni vidio, brate, da... Nisam ni vidio da njima palo iz neba jaje. Ma... Bože ti sačuvaj. Zanim, nije dono crveni. Ma nije dono ništa, dretar mrt. Ne mogu da verujem, brate. Ne mogu da jebeno verujem. Ajde, igram. Gaba. Džaba. Jesi Steph Kid? Može bi. Au bro, to sam ovo profi prošao, WTF. Au! Šta mi je? Ne! Emily Nine! Moći ću prvi. Neću, otko se ovaj stvorio. E, bravo Đuro, majmune. Šta je sad? Ja ne mogu da verujem. O! Ja ne mogu da verujem, šta se meni sad desilo? O. On nema nigde. Ne seri da si prošao, jeba. Kako sam prošao? A šutnulo me ovo što se okreće! Ne, pao si dole, a dole je neka trambolina, nešto. I hitnula me gore. Da. Ne se. A ovo se usralo, jeba. Bože. Ne mogu da verujem. A pusti je, Veljko. Pusti je.
Pusti Ninu, novčinu pticu. Džuki na aparatima, da. Jao, ne. Prelagana mapa je. Jao. Znaš gdje je najgore? Evo ovdje. Ja kad stignem ovdje, ja... A prelagano je, brate, ja ne znam kako... ČUTI! Bacini refleks i ono, ko mrtvo konja. A mrtvi konj se ne oglaša. Kako se oglaša kad je mrtav? Pošto ja ću mu ja kad ima 100 godina. A, da. E, teraj se igru u tri lepe. Brate, udari me onaj sunce, šta je ono, mjesec? Gle. Saturn, bre. Sunce, šta je ono, mjesec? E, opet me udario. Mjesec. A, daj! Ne, sam se prebacio se preko. Samo napamet naučio je. Ne, ti ti kako išlo da ti to je? Juj, medenjaku! Mišu, onu, onaj mekinjaš. Mekinjašu! Jel taj? Taj. A, sunce ti poljubim. Jo, ne! Ok. Ok, we are not gonna do this anymore. Kakav debil. Kakav debil mrtvi. Brat. Pa Vuk Mega Pro, brate, imaš internet, čoveče. Baci, hvala brate moj. Ne, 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 ustani, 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 sunce ti... može. Kako to? Stani tu. A uspio si da prođeš, svaka čas. Ono sam prošao iz prve. Pa jesi vidio kako lagano? Ja. Pa radiš bre to jebote. Dini... Dini Ice, ajde. U mi Discord od tebe. Šta? To više da radiš. Koja? Ha? Pukao mi Discord od tvog tog dranja. A daj. Hvala na manama ljudi. Beži. Run. Ja. Mali Mišo Mekinjav. Ne, ne, ne. Ne, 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 ne. Da, da. Imaju svojih 5 minuta, znaš, ali tu je mama. Mama ih postroji čas posle. Ko čerke nema šta tata da se miša. Žurio tata, žurio, žurio tata. Reši nosoroga, bre. U, brate, ale odlete ljudi, ej. 3, 2, 1, sve će tebe, pa se do. Jesi Aleksa Obradoviću, velik pozdrav. Sezona kida, pozdrav Mišo. Ne, seri u finalu, brat, i sad će dođe na Tini Ice i to je to.
Joj, nemoj, molim te. Au, koliko ih je popadalo, buraz. E, znaš šta bi bilo idealno? Da mi dođe ono skakanje, ali ono... Znaš ono skakanje? Tvoje, heksagon. Padalo, ono. Ma može i heksagon. Ali ono, što ide u krug. A, da. A, ne! Jao, vrate! Bergšpice, idemo! Ajde, brate, možeš ti to. Znam koliko puta. Taman da uvateš za krunu i on ti s druge strane uvati. Op. Možeš ti to. A vidiš, ima sad čekić u sredinu. Možeš sa čekićem da se rokneš tamo gore. Jaco. U, nisi prvi. Staj mi na muku. Jao, mifu, meki, njafu. Ne se seri. Prvi si. Jebem ti sve. Njo! To bože. To bože. Čekaj. Sad! To! Klasika. I brat uzima klasiku. Naravno, koji uvek bez problema rešava. Bam! Idemo veliki pozdrav za brata. A. Mora. Idemo niš, bre. Džara. A mora da padne jedna kruna. Ne može bez krune stream, ne može. Pre znao i po 10 da napravio, sad evi. Nije igrao davno. Nije mi dobro, brat. Jesi mislio da nećeš da uspeš, priznaj. Pa evo svi like, bre. Pa brate, ono kad sam bio prvi, mislio sam da lagano uspam. Onda kad mu udarile one dve lopte, rekao, ej, duklinac. Ali eto, izgleda da su i ovi bilmezi isto ginuli. Reši igru. Pleši. Evo, pleši. Pišu ovi Egipćani u chat. Stvarno? Pa pišu na arapsko. Tebi pišu. To? A followali te? Ba da. Posprdo se tamo s njima. Dobri likovi. Morala jedna kruna da padne, ljudi. Iako se setim kad smo tryhardovali taj Fall Guys, pa kad su svi imali oni streameri, a ja isto, onaj kao kruna count, koliko krune imamo. Ja sam umoran jedan put, ne znam šta mi je. Pa kad gubiš stalno. Šeta. Može. Au. A da. Jebe mi ti. Idemo. A da, normalno da se moji sprevrće, ono. Gle ovo. Nije sprošao. Ne. Po kako? Ne znam. Nešto stiskam opet pogrešno. Stoji, welcome to jungle mod. Aha, da nam budu samo ove nove. Pa dobro, možemo i to. Hoćeš to sljedeću da stavim, Acu. Da budu samo ove nove mape. Može i to. A šta je ono što sa poenima? Ono mi se sviđalo sa poenima. A to je duo si. Al s obzirom da ti uvijek izgledaš na početku, neće moći više. Bro! Ja, boš. Najdosadnija mapa. A sad su je malo promijenili, znaš? Sad dođe i Paradise. Dodali su i kupus i krastavce. Neze? I pihtije.
I svinjetinu. O, gdje si sad pihtija rekao? Sas, Ma gdje fuj, bože. Nema blju. Aha, ovo je novo. Da, to nisam očekivao. Šta sam teo da kažem, nema gore gjelo od pihtija. Grape. Evo. Lubenica, banana, višnja, lubenica, banana, višnja, lubenica, banana, višnja. Lubenica, banana, višnja, lubenica, banana, višnja, lubenica, banana, višnja. Banana. Gdje jeste, brapani? Slakad nas grune ovo, brazeru. Lubenica, višnja, jabuka. Lubenica, višnja, jabuka, lubenica, višnja, jabuka. Lubenica, višnja, jabuka. Beži tamo, bro. Lubenica, višnja, jabuka. O! Eee, prošao Đuki. Igraš roleplay na 5M ili Rage MP? Nemam pojma, vidjet ćemo. A pihtije, moji čale voli pihtije, ja ono ne mogu da gledam, ono kad vidim povraća mi se. Gde ću ti, imaš ti pojma? Ma taj, brat. Pored sarmi i svega, uzmete pihtije, buš ti sačuje. Pihtije, beli lukac, beli vruć lebac, kajmaka, uff. Korofna, hvala na manama. Šta ti jaca znaš, ti si Austrijanac. Daj šta kašte. A? Ništa, ništa niko. Da. Sarma je najjača. U gradu je svaku zna. Sarma je najjača. Da. U kraju se vari sarma. Šta je ovo sušao ti? Znači ja, ljudi. What the fuck? WTF. Ne. Au, kako sam prošao, brate. Au, kako sam prošao, doktorski. Idemo, vrum. Tako je to, ni nek si mu rekao. Ajde, Veljko. Matke je WTF, brate, ne razumem. Šta ti to znači? Dva kruga imaš ovdje, opa. Ma ja prošao, brat. Prošao drugi. Tako ovo je ananas, šta pogledam? Žurio, tata. Zatvorski golub, hvala na eliksirima, what the fuck. Dobrodošao, zatvorski, mislim, ono, brate, dobrodošao. Ali zatvorski golub, brat. Daj, ne se serije. Kristijan Golubović. Roknite like. Ja, opet ovo je. Pa sviđa mi se ova mapa, iskreno. I pojma, samo brate. Samo mi se neće svidjeti kada me rokne Burazaru 1. A logično da ima 3 komada, logično.
Lele, što spremi. Au, sine. Nema me, nema me, nema me. Kako sam ovo preživeo, Borazeru? Shit. Oh. Oh. Nema me, nema me. Ja sam mrtav, mrtav, mrtav. Jo, familio, šta je ovo? Familio, šta je ovo? Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Uf. Ne! Ne! Jebem ti sve. Izlazi, jacu. Jel moguće? Kako sam ja nesretnik, bože. Haco? Molim. Jesi ti vidio ovo? Jup. Znači, grune me jedan, vrati me i odmah me drugi grune. Pa ja odlete, odlete, odlete ti. Odlete, brate, u šizlekem burići. E, samo kod mene ovo ima. Havarija. Ne, šta je ovo? Jungle Jump. Ovo nismo igrali. Nope. Nope. A gledaj cilj, gore. Au. A zašto je to Nikola bitno? Ajde, molim te. Au. Evo te ga cilj, vidi. Ljudi, imate i na trovu, smo također streamati gore pinovani komentar, pa roknite tamo follow. Oh, majko moja, ovo će biti zajebano. Aaaa, gledaj. A je, forica, brat. Pao sam u vodu. Ja nisu. Kako ovo dobro je? Šta je ovo? WTF, brat. Kako dobra mapa je. Brankiša na trovu. I množimo u mojim followanima. Kako je bilo u Egiptu? Ma ludo, ludo i nezaboravno. Gledaj, napilo me ispod ovog. Ček. Logiko jedna. Čeka, bat. Pa ja ne verujem. Gdje je ovo, bre? A ovaj se mrda gore. A nisam ni primetio da se mrda, ajde sad ismejavaj me, da brate, jeste retard, a mi? Pa daj, skoči bre! Pa šta radiš? A neće! Razumeš da stiskam jebeni miš cijelo vrijeme? Pa šta radiš? Viš da neće? Ja ne mogu da verujem, macu. Pa neće, šta da radim, da razbijem miš? Ne, nego, brate, moraš da trčiš u smeru gdje ćeš da skočiš, a ne samo da klikneš miš. Kontaš? Gle ovo. Joj, koji ste vi nesretnici, ja ne verujem. Ne znam. Lion Gaming, pozdrav. Ja, obasi.
Koji si ti meni kralje? Už, šta je ovo sve ove mape? Ajde krevet. Ajde krevet bre. Ljudi, roknite like. Se plaća Fall Guys, da. Sem na PlayStationu mislim da ne, mislim da je besplatno. Ako imate onaj PlayStation Plus. Lol. Ne. Ne daj se, Đuki. Eto ti Fata Morgane. Ma daj! I sad kick out. Bože, molim te. Vidi ovo. Koji sam ja kreten? Sorry. Ništa, to je to, motamo kablove. Skoči dole, imaš ono... Profesionalizam, bre. Jesi vidio, možeš i u sredinu da skočiš, imaš onaj balon dole, gle. Je pala kruna, jest? Bila jest, jedna jest. Kruna. Jest, jest. Bože dragi. 30 remaining. A mora jedna mora da padne. Ljudi, roknite like na stream, dobrodošli svi. Kaj je Aca pro? Ma Aco, profesionalac. Jao! Almine, hvala na follow. Ova mapa... Bože moj mili. Jarkota, hvala vam follow. Ova mapa je katastrofa. Ma marš! Ide, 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 ide! To, bože! To! Gle ovo! Na žuti prolaz. Mate Kinjo! Jovane, hvala na follow! Što volim tako kad prođem, juuu. Bilo i vreme više, brate, mili da dobijem ovo sranje. Stefane, hvala follow. Da, Filipe, da. Da, možemo. Sad map. Opet ovo. Malo ti se boostao. Šta? Frankiše, dobrodošao. Mikrofon ti malo ono vata opet. A šta mu radi? Čuni ga. Rokite ljudi like! Hvala Brankiša, ljubi brat, 5x500 mana, to, braki, hvala ljubi brat, ovdje brat. Ovdje nemaš taktike, ovdje kako te usere? Evo. Kao što je mene sad usralo.
To, sva trojica na tebe, brate, sva trojica su te njokala. Znači, ja ne znam kako se ovo preživao, majke mi. Oh. Pazi, Bujo, pazi! Levo, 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 aaaaaa! Preživeo sam. U, šta je ovo? What the f... Gle, šta sam stavio, ocu? Na šta ličim, čoveče? Gde si, svi ti? What the f, sine? E, ovo nije loš. Sviđa mi se. Rok ti ljudi, like! Danas sam bio na širi i svi se napili. Šta je šira? Jeste. Mlado vino ili Ule tako nešto? Čola te, Juri, reši čolu. Šta je šira, brat? Šiša, misliš? Šira. Naumče, Marijane, hvala ljudi na manama. Stay welcome to jungle. Pa da, ne veze, neka bude ovako zanimljivije kad ima više mapa. Već smo odigrali sve ove nove mape. Mora win. Bio je, bio je. Bio je jedan win. A dan pre svadbe, aha, aha. Ta-ta-ta-ta. Fenomenomenalno ljubav za te. Ajmo. Op. Rankiša s rankiša, ajde. Opa. Da, nice. Da. Ja sad ću skločim na onaj wrecking ball. Tu sam. Iza tebe sam. To, gurnite me gore, to. Paco! Prošao. Viktor Smartine, hvala vrati na manama. Gdje si, Sharky, brate? Da, brat. A, mutan, sorry, tu sam. A prošao si? Yeah. Nice. Aha, nice, very nice. Very nice. Invictus Martine, hvala brate na 150 eliksira. A šta je to, neka nova džiđa biđa, šta je to, hand in hand? A, to ovo kao za olimpijade. Hvala, hvala puno brate. Ej, ali čekaj, jel ima e-sports na olimpijadi? Ne znam. Jeli jacu? Ne znam. Baš me zanima. O, moram sve da vidim na netu. Pam pala pa pa Fiko, dobrodošao, kaže Fiko, 65. Znači tu u sredini kad skočim dole imate balon i on vas baci u cilj. Yeah baby. Unčis. Kako me ovo usralo, brate, sad. Au, i ovo me uskenjalo, momački. Evo, izgurala me napolje. Pa izgurao te ja, i tati, i mami. Ove glupe žabetine, e. Au, ali sam ovo doktorski prošao, brat. E, ali ovo sam ko debil prošao.
Uf. Pa da. Ne! Prošao. Sven, hvala na follow. Da vidimo šta kaže. Gamers have trained hard to perform a high level boat mission, which is this sport is not also crossing. Ej, ja ću da isprobam ovo, čuo. Đuro. A ništa. The program of the Summer Olympics from July 23rd to August. Nije teo da ustane, opet se zgličio na ovom. Ajme. Biće. Ima Olympic Games, na seri. Ima i sportsa na Olympics. Oh yeah. Ilija, hvala vam follow. Znači, e-sport je sada sport kao i futbol, ono. Pa ništa, idemo u ovaj Mortal Kombat. Ali FIFA ne možeš igrati. Kakav Mortal Kombat, brad, si normalan. Jesi gledao novi Mortal Kombat? Ne. Pogledaj, film je dobar. Hvala, brate Martine! Ej, brate Martine! Šta gledam novi kad nisam gledao... Nisam gledao ni jedan, a ne vrlo novi. Kaže ovako... Opet ovo, brate. Ali ovo nije finale. Jeste prošao? Da. E, sad se pazi. Dobro. Vidjet ćemo čiji guzovi dalje. Da vidimo čiji guzovi dalje idu. Majstor Mika. I koliko dugo? Minut ja mislim. Minuti 10 sekund. Oh my god. Uf. Ne! Gurno me kroz ograd. Kroz ogradu me dole proguro. Ne se seri. Znači, teo sam prođem pored njega. I nabio me uz ogradu i tu dole ispod toga me progura. A jebe! Mrš! Aha, otišao Đera. Buruz, nemoguće je, znači. Nemoguće, ja ne razumijem koja je caka tu. Nije mi jasno. Ne znam, plače mi se. Da li da se smijem, da li da plačem, ne znam, nije viš. Aj, dred je. Stvarno mi je ono, ne znam. Kan te me vađero. A? Hvata me va. Konto me ovo. Šiši ni? Šiši ni, brate. Može pitanje da ili ne? Ne. Ništa me ne pitaj, ništa. Ne pitaj me, ne pitaj me noćas ništa. Ginem, ginem da ti skinem haljinu što šište. Ne znam šta će mi pomogne. Sad ću mi da pustimo lepo. Ovako. I da ugasim zvuk u igrici. Sada dobijamo 100%. Tvebe cebe lomi, tlbe kori. Ja mogu ovo što ovde da smanjim muziku? U igri. Hajde bre. Eto. Hej lelele, lelele. Sad dobijamo ljudi 100%. Oj, ja sam zagledao telefon. Okej, možda i ne dobijamo. Što je ovo u rezervu? Volim tvoje mane sa sve četiri strane. I moram na drugu stranu, Džeki. Ne znam na šta misliš, ali da. E, ili tebe peču oči? Znači, moje oči ubijaju me. Ne! Kroz rupu propo. Mene ne peču ništa.
Bravo. Idemo niš, mate, hvala brapo. LOL. Ne se seri. Ne se seri. Ne! Ne! Bog te mazo. Il sam pijan i lud. Uspjela Acika, Macika. Da si ti vidio što se meni desilo, ne bi mi verovao. Jesi ispao? Imaš, brate, vlog iz Egipta. Sad. Već smo rolale, vidjeli sve mape, brate. Hvala ti, mate, brate moj. Vidite da mi bolje ide kada imam ovu muziku, a ne ovu da mi drnda. Sve na nulu se utiša. Za ljubav postao hendikepiran. Hvala ti, mate! Mate, brate! Idemo niš! Koja će sad mapa... Sad 100% neka timska, neko saranje. Nije, hvala Bogu. Haco! Oj. Znaš ko je ovo mapa? A? Želim da vidim, čekaj. Jao, ja nemam pojma šta je ovo. Pa kako ne znaš, be, igrali smo, bre. Ano? Ne? O, gdje si Heržika? Mate, Bajno i Branko, jes. Možete se raspištolio, sine. Stavka Stanović, pozdrav. Dobrodošli, sine, stream, mate, hvala ti puno, bre, po. E, pozdravite sve ovdje, Đuru Frizuru u chatu. Tako, tako. Au, brat, šta je ovo? Šta je ovo, koliko nas je, sine? Daj ću samo dole dodam, brate, izbogim. O, Đuki! Ne! Oba dvojica u sredinu pali. Jesmo oba dvojica proletjeli? Nisam. Ja sam proletio u sredinu i u rupu. Banuj Branko S. Što bi ga banuo, Bog? Lom lom, lom lom. Ja prošli. Ne mogu od ventilatora. Da li bi me volila i da nemam keš? Proša. Erzika, pozdrav za Đuru Krizuru. Frizuru, dobro. Dobro je tako kada ne čujem ove majmune, mnogo bolje prođem. Jesi ti prošao? Da. Čuj. Aha. Ta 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 ta. Ich liebe es. Milunka! Si dobar, Heržika. A u gledaj kako izgleda ko neki Terminator, bro, šta je ono? De, ko? A, onaj plavi, da. Nije, crni neki. Ajde, mate, hvala ti puno, brapo. He? A, okej, može, može, može. Dobio sam ovo oko slike, što je to, brate? Kupsi Legends, jao. Jao, Hasane. Ništa, ti lovi žuta i ja ću ove. A ne, svako mora 6. Svako mora 6, može. Da, da. LOL. Koji sam ja kralj, brate. Ti uzeli žut? Ja prošao. Prožuti. Kako sam zeznao ovog lika, e. Ja ne verujem. On mi sad psuje sve po redu, sigurno, brate.
Evo jedno GG u chatu. Jel pao neki win? Pa naravno da jeste, brat. Kako je to pitanje glupo. Evo jedno GG u chatu za ove profesionalizove. Ja kažem, čim pusti ovu muziku, ja dobijam odmah. Vidi Acu. Aco ba uštelaz je, ja te. Ne, seri. Jeb... Pa ne može, ne može se prođe tako. Koja je ostala rolale? Sve sam bre video, video onu sa pingvinima, onu sa skakanjem, one nosoroge, ono sa žabama i ono finale, sve sam video bre. Jeb. Paljinu što šušte, ako nikad ginem, poginuću muški. Nije mi brojalo. A zašto ovaj pre tebe? Idi u centar, tamo je najveća šansa da ćeš skočiti. Kako mi ide na živce? Juj, sine! Umeti ko ljubavi, ako si onda mi se javi. Pacu, skači bre! Nije još kraj, ajde. I sad će ovaj da ti skoči i da ti uzme. Ajde, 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 ajde! Ej, jebi. Jebot ja, mater. Pa da, maš. Te branko kocki. Ne zoveš na piće, nemoj. Bićeš mi dobro otkriće, nemoj. Ajde, Acu, još jedna samo zez, ma pusti tu zlatno. Jedna, ej. Gde si stipo? Opet si došao, brate, a? Gde si, Brankiša, hvala ti lepo opet, brate. A ja sam burazeru, znači, u 5 sekundi prošao. Što heršiga, što ste loši? Ha? Kaže meni, Žika, heršika je loše. Pa šta je pogrešno rekao? Upalite ljudi like, jao. Fruit shit. Ja ovo ljudi zovem fruit shit. Dodge the flying fruit and race up to conveyor belt. Šta mene ozdraviš? A daj, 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 please, daj, please. Banana. Šta je ovaj bre? Beži, beži. Kako ga tako povučeš dole? Uuu, možeš ti to, možeš ti to. Bravo. Gle ovaj, pačije noge ninja. Džiđara. Kako mi ide burazeru? Kako mi ide kada igram sa ovom muzikom, e? Ajmo svi like! Clumsy fall puppy, kaže. Lol. Jo, pa sad ide finale. Ajde, daj mi heksagon, molim te. Jel ovo što ima heksagona i dalje? Aj, please, heksagona ili ono sa skakanjem, please, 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 please. Ne, seri, brate, ne mogu da veram. A ne, ovo! Mrzim ovo! Bolje heksagon 100 puta. Kaže Heržika, ujeo ga stršljen u šumi, pao je 3 sata u nesvest. Dok su ga našli.
Au, brat. Stipo. Ne šalimo se sa time, kaže Stipo, umro mi otac. Brat, ako ti umro, primi moje saošešlje, ali nemo se šaliti sa time. A i ti svašta čitaš u live-u. Snop. O, nema veze. Šta malo... Ide vin, ljudi. Onda primi moje saočešće i šta ti kažem, brat. Izrokajte svi mane, izrokendišite lajkove i idemo po taj drugi vin. Gdje si, Denise? Jo, što ovo Đura voli ovo? Više ove točke tako da bucička, oj joj joj. Šta volim, mrzim. Ajde, patko. Ninja patak. Mislim, ja ninja, ja sam samuraj. Izgledam ko onaj iz Mortal Kombata, kako se zove onaj? Što je sa onom elektricitetom nekim? Raiden? Moguće. Ja imam Mortal Kombat, mogli bi malo, a? Ma, bež. Jebove Mortal Kombat. Mrzim tu mapu, brat. Pa jel ti bolje, Herzika? Ali zašto mi ne daju, brate, heksagon? Nego ova govna. Super, brate, super. Ja malo se kjeramo džuru, ali sve okej. Ajde da stavimo to, welcome to the jungle. Tako. Welcome to the jungle. Ladies and gentlemen. Kad će lovo? Ne znam, nešto baš i niste podržali u lovo. Koliko ste me smarali, očekivao sam mnogo više... Da, razočarali ste me mnogo. Prikazali. Evo, ja ću isto da kažem u tvoje ime, znači mnogo, mnogo ste me razočarali. Hvala ti na eliksirima, Denise. Welcome to the jungle. Kebab, hvala, follow. A dobro, nisu svi tu, vidjet ćeš da će ti video što si ti izbacio, naknadno svi da se pregledaju. Kad se vrati, vrate ovi sa odmora, brate, hvala Denise. Ok, welcome to the jungle. Kaže, sad sam sam u bolnici, pa bok te maz. Znači, opičio te dobro strčljena. Dobro je da nije neki poskok, brate. Znači, ovdje acu su nam sve ove mape lude, ove. Ove nove, može. Ma ne smaraš, brate, što bi smarao? Kad te roknu strčljen, roknu te strčljen. Ćeš da te nabijem u vodu. What the fuck? Ćeš tebe da nabijem u šumu. U džunglu. Alo, a mapa mi se baš sviđa, baš mi je fora. Ali nikad nisam uspeo ovdje gore. Nikad. To je svaki put. Gle, opet sam pao. Evo, i sad sam opet ispao. Sad kad sam rekao da svaki put, evo, sad ću da izumrem. Vi! U košta! Ne! Nem ti žabu ja, gurnula me žaba dole. Gle. Izbaci me ovaj retard. Ne. Uuu, neću uspjeti. Ne! Ne, ispao sam na cilj! Jo, zašto? Ispao sam ja, izlazi odmah. Znači odmah escape i space. Da, čekaj. Ne mogu da verujem da ovo nisam prošao, je. Znači, k'o da mi se zbagala igra, nije to da ustane na onoj, kako se kaže. Ma, ništa me ne pitaj, ništa. I samo, spao dole. Aj, ja sam jako alergičan na strčljeno. Ma, brate, verujem, pa ne bi pao u komu za žabe. Teške, prženice, prženice, je. Nisam imao prženice 100 godina. Ješ kaj je baka pravila.
Da. A moja baba napravi, brate, s uljem, znači bude masno, ono pojedeš širu, dosta ti je. Pa kad mi je radila one mekike, jo. Jo, mekike, a, to radi... Otišu bandak. Mekike, sine, pa kad staviš sir onaj. Da, da, sad ćemo se napijemo, ja Đura, samo dugo smo live. Pa pečenica. Juro, pa kajmak, pa sir, pa onaj veliki, kako se kaže, onaj lavlje srce, onaj paradajz, znaš, onaj veliki sladak. Ma, brate, sve, samo trpati se. Ne, volovo srce, volovo srce se kaže, ali tako? Ma, nemam pojma, bre. Znaš, onaj paradajz, onako što gleda ko veliko. Brate, da si ti, evo, moja mama jedno vrijeme, pošto imamo dvorište, imala je baštu, znaš. I gajila je svoj paradajz i krastavac. Znaš ti kako je to ukusno? Znam, znam. Pa to radi baba od naša. Majna baba. Znači, burazeru, to je toliko ukusno bilo da je to nevjerovatno. Jesi se razno? Koliko ti kupovni proizvodi nisu ni blizu domaćim. A da. Ja tamo gdje hoću nije, ne? Teme, izgurajte. Ovo je lud, ovaj će sve da pogodi. Neće. Ohoho. Je li to ono što se kliza? Šta se kliza, bre? Nizbrdo do. Ili samo pravo trčim. E, gledaj sad. Ej, šteta. Uletio sam u tebe. Jo, pa jagnjetina. Vruća onako. Čuti, bre. Jo, pa big saražnja. Moj uvijek ima volovsko srce. E, pa to je to. Volovsko srce, da, da. Ja volim i one male, one cherry. Đura Mr. Bean. Dobro, to ja to vjerujem da je gospodin Mr. Bean. Zušt. Ovako ono, zajebant. Aha. Voli da se nasmeje. Smeješ kad ga... I da ne priča, smijemo ti se. Ajde, nađi više. Ajde, Jano, kolo da igramo. E, uzet ću ti ventilator, ako ti donosim grafičku, uzet ću ti onako ventilator što ja imam ovaj za PC. Kakav bre ventilator? Ono što sam ti slikao, znaš onaj za 15 eura, onaj veliki onako, što se ne čuje dok duva. Uključi ga u kompjuter i... Da, da. Kakav ti ventilator imaš? Imaš neko taua ili onako onaj što se okreće u krug onako? Ne znam šta ti znači tower, ali dobro. Taua ti izgleda ko štap. E pa taj ko štap. Ali, to je neki jeftini od 10 evra. Ono, raspada se. Znaš kako tandrče, sine. A jebi. A daj, mrš. Reši me. Dobre, možeš duže da padaš možda ono. Ma da. Ja proš. Jeste tam. Real Viktore, briši tu poruku. Da te ne banam sa kanala. Jel sam opet došao ovdje, pa da. Ne smij se, ne smij se, ajde. Ajde, ajde! Ej. Oj. Pa skoči tamo, kako da skočim u onaj pravac?
kako da skočim? Ajde reci mi, molim te. Pa da. Kako da skočim u onaj pravac? Pa ne znam, brate, ja skočim bez ikakih problema, ne znam kako da ti objasnim. Uopšte tu nemam problema. Gde si, Luka? Čovjek, pozdrav. Kad će Farming Simulator? Pa bio jučer. Ne može svaki dan. Rokite ljudi like Enzi na stream. Opalite subscribe. A video si izbacio jučer. Također streamamo i na Trovu, gore imate link. Šta kažeš? Pa rekao, video si pravio. Jao, brate. Sviđa mi se ova mapa, ali je... zeznuta jako. LOL, brate. Šta je ovo? Jesi vidio ovo, majke ti? Mhm. Znači, likovi me izgurali ono na maks. Hoćeš li da skočiš, molim te? Uf. Please. Jump. Ha, daj, mrš. De, de. Znaš kad te krene ono? Dečki. Banana man, prošao. Prošao lik, ono, fast and furious sam, brat. Kad je GTA 5, vi, vaša ekipa opet. Znam da je, znam da volite to. Bit će ljudi. Ali ekipa sad radi malo odmor ovo ono, pa kad se vrate svi. KZ, Mix, Mukuci, DJ, Peš, Alen, Ćirić i to je to. Gde si, Luka? Range simulator. Ne, Ruška. Ne znam, brate. Rušku smo zakopali. Otišla sa luftom, napustila ekipu. Udala se za luft. Jao. Jao, Hasane. A vidi mene, stavili u čošak. Nije moglo gore. A nije, ja sam ovaj. Ja zaboravio da sam ovaj. Aj, Bože, molim te. Ja, ovo volim kad uradiš. Op, op. Uspio. A, daj. Ništa nije gotovo, ajde. E, okej, gotovo je. Jebi ga. Pokušali smo. I pobedila je milkshake. Da. Darko Simić, pozdrav da te... Kako je ovo bio neki njub da ga ukenjalo, vrati.
jasno, jel nema niti jedan onaj win klinac. Ljudovi! Jel to to, a? Čekaj. Raiden host. Ajde ljudi, svi vi koji ste na YouTube i na Trovu, opalite folovice na Acimiru. Znači, evo Trova link od Ace. Ide sada i raid. Samo sekund. Čekaj, završi. Gdje si Janči, kasniš, sram te bilo. Raid now. Znači, svi kod Ace pičite, to je to. Gasim ovdje live sutra u klip u 9.30. To je to, znači svi roknite follow tamo Aci. Dosta mi je ovoga. Gdje mi je muzika, tako. Znači, ljudovi moji, to bi bilo to što se tiče ovoga streama. A mi se, people, se vidimo sutra u klipu. 9.30, to je turu. A ja ću sada taj klip da editujem, tako da veliki pozdrav za mene. Hvala, Đuro. Uživajte i vidimo se sutra. Ajde, pozdrav. GG. I pozdrav ekipa i dobrodošli svi kod mene. Hvala, Đuri, opet još jedan put za lajkić i za rajdić. Za lajkić. Za rajdić, sam treba da kažem. Pišite u chat, ostajemo na ovoj igri ili da menjamo igru. Meni sve jedno. Ekipice! Da ostajemo na igrici ili da menjamo igricu? Mijenjaj. Hvala svima na followu. Farming nije gotov, brate. Nema se server. Biće farminga. Da, ne mogu. Al ne, danas drugi dan. Pa pregledaj to odradio. Hvala, Brankš. To. Upravo se, odradit ću jedno još, koliko je sad? 3 i 20. Ajmo još jednu, dve, pa ćemo poslije malo pucačin, ali samo na Trovo ostanu početi, na YouTube se gasi onda. Aj custome, brate, probali smo malo pre custome kod Đure i nije vas bilo ni 12. Treba nas 12-13 da bi pokrenuli. A onaj ko čole, hvala. Ne, onaj ko čole, to je privatan server samo za Đuru i za čolu. To vam je balkanska farma, ljudi. Da. Queen D, dobrodošli. Ti oma ideš na posao, a? Klipaš sad, klipaš. Pa moram da editam, brate, da, sutra i ovaj, ništa me ne pitaj. Joj, moja mapa, brate, što ja volim ovu mapu. Otišao sam da editam. Uspio sam ne mogu da verujem. Ajde, doživajte ljudi. Hvala. Dođi mi je kasnije. Ja. Da se čujemo za ono. Te, pustite me da ustanem. Dobro došli svi ljudi. Ljudovi moji. Samo da prođe čikaca ovdje. Evo ako, ajmo ovdje. Ovako, op. Sam ne mogu da verujem.
Gdje ste ljudi? Hvala lepo. Ne to nego gdje igra Babić i Dovla, Ivan, Đura, Čola i još neki. A to nisam dobio od... kako zove? Nije Babić. Znam koga mi se nešto igra sa Čolom. Bačić. Nemam dostavke, nemam ništa od toga, brate. Išao bi da igram, ali nemam dostavke, moram da tražim od Čole da mi daje dostavke. Kako da uđem i to... I modove mi svi trebaju. Dobrodošli svi ljudi, hvala na podršci. Opalite like, u stvari lajkić nema ovdje, ili tako? Ima na YouTube-u. I tako vam kažem. A, znam Ilija, šta da ti kažem. Moram ubaciti sve modove unutra, pa onda. Hvala. Živić, Alkan, hvala ti, brate. Hoće biti neki giveaway za... Hoće biti neku... Neki giveaway na ploču. Brate, bilo bi to oko mene odavno, ali ja nisam prošao 100k, brate. Ja sam ti mala ribica. Ako budem ikad uspio nešto, na primjer, ikada, i dobiš nekog sponzora, ja bi se dogovorio sa sponzorom da bude neki mali giveaway, naravno. Gdje si Milovana, velik pozdrav, Milovana. Znači, posle ovolikih težak mapa sad dođe ovo. Hvala. Hvala ti, brate, na podršci. Hvala ti na manama. Ljubi, brat. Oh, brate, sad kad me bude kikalo ovo, bam. Nije me kikalo nigde. Tri lepe me kikalo. Znaš šta, to je to. Kad ćemo igrati, ja je Đuro, brate, pa igrat ćemo, ne brini se, bit će i toga. Ovako, ljudovi moji, vi koji ste na YouTube-u, molim vas, brat. Dođite svi na Trovo. Imate u opisu YouTube-a dole link za Trovo, dođite svi na Trovo, menjat ćemo igricu, jer tamo mi je lakše promijeniti igricu i naslov nego ovdje. Ajde. Hop. Sa Čolom, Alkan. Hvala Križevac. Znači, prebacite se svi vamo. Ajmo svi na Trovo, ljudi. Na YouTube-u gasimo, zato što volim da mi ostane uvijek samo jedna igrica tamo, a idemo sad da PUBG, nešto ćemo malo pokrenuti. Ili Warzone, ne znam. Recite mi šta, Warzone ili PUBG.